7 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Zulfi najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i kragnu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, ja sam ti sezonat. A ima da kane, nema problema. Gdje vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Poštovani slušatelji, dobro jutro. Tvrtakče, to je na slovačkom. Tvrtakče, na slovenačkom. Crveno-slovenačkom. Crveno-slovenačkom. Dobro jutro, četvrtak 24. Volim kada se četvrtak poklopi sa 4 i onda dobijemo 24. august 2017. godine. Da, ti znaš da su normalni ljudi još uvijek na odmorima i da je to jedini razlog što možemo da dođemo po raskopanom gradu ipak nekako do ovdje. Jeste, ali ne zaboravi da hladno jutro daje u stvari lažnu sliku da je sad već oktobar. Da, to je mali problem. Znači, kao... Znači, koga, je moguće neko sad na moru? Ali prava su, naravno da jesu. Ne, da su kažem, na mnogi ljudi su na moru i uživaju koji su sad trenutno, jer je topla na, jer je voda najtoplija. Aha, znači, voda se ugre, voda se 1. Ugre, septembra se treba ići na more. Ja sam shvatio, penzioneri tad idu. Penzioneri idu u oktobru i ne idu na more, nego u banju i dobiju 5000 od države, a ovaj, posle bude žao. Penzioneri, ovi što su radili u Austriji. Ko može sebi da priušti da ode 1. septembra do 15. Pa to je nešto najbolje. Prvo nema djece, nema guranja, nema haosa, a voda ali topla, kao da su deca baš izašla iz nje. Jeste, da, nema više ni zezanje od 1. septembra. Zabole me za zezanje, hoću samo da ronim i da vadim morske školjke. Vidjet ćeš kako će 1. septembra tačno, to će biti petak ove godine, petak, 1. septembar, tačno da vidiš jednu promjenu u društvenoj ovaj klimi. Prvo će biti haos na ulicama, da. Drugo, klin, sad još ne znaju šta će, znaš, na 24. je bližim se kraj ovi, velikog raspusta letnjeg i onda pokušavaju... Drobe posljednju nedelju, to je stvarno. Pokušavaju... Da se izazaju. Da se izazaju. Pa onda neš prave haos, recimo otvoriš ovaj ulaz u zgradi u kojoj stanuješ, uđeš unutra, ono 10 deci ispod stepeništa. Šta e, radite, ljudi deci? Ispod stepeništa. Ljudi ispod stepeništa. Pravimo sklonište, rekao, dobro, još 5 dana. Pravimo sklonište dosta jako. Zezajte se još 5 dana. To liči dana. Nešto što sam ja radio. Pa da, kampujemo. Uz nenormalno i uvek ovaj... Ovaj interesantno istraživanje podruma, da sam uvijek mislio da ću pronaći da, skrivene prostorije i put do Gunisa. To je zbog veselog mojmunčeta koje si gledao u Metli bez drške. Mislim da je to čak bilo i prije toga, ali moguće, ovaj, zbog Arni Saknusema i puta u središte zemlje. Bilo pre neki dan na vestima, bilo nešto kao neka u da li u Sloveniji ili u Makedoniji, kao koliba u šumi, a ono ulaz u bunker. Ulaz u bunker. To je sve što sam želeo od života, kad sam bio i nisam dobio. Pa naravno da nećeš dobiti. Sve što sam želeo je da nađem kolibu ispod koje su ono kao onaj ventil vrata, znaš, ono se... Da se onako, otvori. E, kad, no, da, i poklopac u podu gdje ću ući u stvari cijela ta planina ubušena i da je unutra mažinova linija. Dobro, evo ne nešto da pitam, ako si već ono kao strateg vojni koji pravi, ono, zašto jednostavno ne staviš žbun kada je u šumi umjesto kolibe? Mislim na poklopac, to je moje pitanje. Zato što nije ovo. Šta, ako si usred šume i nađeš na kolibu, pa naravno će neko ući u kolibu. Moramo da ima malo veći ulaz, nije moglo baš da bude žbun. Pa veći žbun. Tipa. Stavi se veći žbun. Kako da uđeš žbun? Onda moraju, kad ljudi dolaze, mora da uklanju žbun da bi ušli. Mislim, evo, kako će ući u kolibu? U kolibu uđu samo normalno i onda dalje sve lako. Ko uđu u žbun, bre, kad si još vidi. Kako je dobro to unutra. Viš šta će se vidi da nisi strateg dobar? Ono. A ne, možeš da nisi zapoštavljati, stavljali žbunje pa se još to otrne. Pa znam, to je kao da si ono usrede, ono pustinje stavio veliku čokoladu. Nije imalo ovo smisla, nije ovo baš tako kao, izgleda kao neka lovačka koliba normalna. Znači, znači putnik namernik hoće da svrati tu dodvori. Samo ću ti reći staro SFRJ, ima ko o tome misli. Pa zato se raspala Jugoslavija. Ja moram nešto ti kažem, Jugoslavija se raspala zbog toga. Ima kojem niko ne misli. Ne, ima to u kome mi ima to o kome ne, neko u kome to o tome misli, radi se o tome da je to glavna greška zbog jer zapravo nije bio niko. Nije bio niko ko o tome misli. A stalno svi su mislili. Da, ja sad ti pričaš ima ko misli, ne, nema. Ne, ti spreš pametan, nije ko o tome misli. A nije bio ko. A ispostavilo se da nije bio taj. I raspala se država. Mi smo to prisustvovali epskom ovaj premazivanju girosa. Znači, još sam uzeo sam parče pice, sad tu da se prodaje pice, se prodaje giros i onda je neko došao lik koji je uzeo sve prema. Iz noći. Znači kako bilo dobro. Ne, bio onako jampi još malo. Ne, nije bio jampi, bio je čudis čak da je kretao na posao. Gde radi? I onda je nešto pominja posao, ne znam, ali ja sam bio, bilo je kao opšte mesto. Gde liku... radi ako će za ziki? I to je uzeo. Pa to ti kažem. Pa uzeo i za ziki i Pavlako i Urnebes. Pa ili šof, grandi šofer. Sve je uzeo. Znaš kako mi je bilo neko... Teo sam da, svaka čast, teo sam da mu kažem svaka čast, teo sam da ga snimam sa
da ga snimam mobilnim, da napravim ovaj, kao parodiju na opšte mesto, ako je to moguće. Stavit ćeš mi malo. Uze sve salate i sve premazi. Bio sam oduševljen. Ja sam čuo da je gazda u minusu 5 evra. Gazda ono, izašao, počeo je... plaće, nemoj više. Nemoj, nemoj decu na fakultet kako, neće moći. Kako ne mogu fizički da postignem da stavim sve to unutra. Ne, šta kažu poruke. Na eks učiteljskom u Beogradu bio grafit umrite grcite. Ljut neki makedonac, stvarno pala faksa bili grci, valjda se nije upisao zbog komšija. Ima neki čudan osjećaj da ova prva nedelja nakon odmora ima između ponedjeljka I petka više dana nego što je ranije bilo. Ima. Prosto lepo primetili. Mi još, još ne mogu. Znači, još prvo nedeljni paradoks. Ovo je nama već druga nedelja, ali smo strateški onu prvu napravili da bude samo tri radna dana da bi umrli. Odviše. Tebe, ovaj, tebe dolazak automobilom ovaj, praviti haos. Da ti dođeš biciklom da se razmrtaš, bilo bi super. Slušamo Shades Apart, može? Može. Kakva lepota. Auto, cijela stvar ima taj 90s alternativa osjećaj. Ove, neko se jako zahvali, kaže, a u carevi, Alal Vera, Shades Apart, moram da iskopam ovaj CD, imao sam ga negde, možda sam ga prodao sa starim kolima. Za koji film je ovo soundtrack? Ovo je bila neka jedna od njih loših romantičnih komedija, je ova stvar bila ovaj, u traileru da. I znam da na Pinku su stalno puštali. Moguće. I sad na Pinku I to mi je bilo kao, wow, Shades Apart na Pinku. Da, da. Ove, kao kažem, kad su mi svi cigruvali na Pinku, isto dosta nebolozno. Kad išu ciklus filmova Rodžera Kormana, pa je Return of the Robert Ryan Nemeček napravio svaka čast. Svaka čast. Ove, šarina cikla jutro. Da li je otac mladen opet bajsom zato što bi se učinilo da je projezdio? Ja sam projezdio sam I napravio sam klasičnu grešku, a to je da sam ovaj kupovajući malo da se otkačim, kajde da kupim ja nešto još opet u hlebu I kifli, kad već prolazim kifli, tuda. Wow. I onda kao uzeo štapić sa mojim slinom, sa maslinom da, I uzeo jogurat I sad kao ajde. I sad više nemaš za zimovanje. Ne, daj dub, nemam za ni za šta, nemam za dobar dan da kažem, ali kao da se otkačim da uzmem da probam I njihovu kafu. I onda sam shvatio da sam ja zapravo biciklom zaboravivši time da sam na biciklu. Da, I onda sam nosio kafu I vozio biciklo. To je baš ništa. Ne, mislim, kao kreteno. Jeste, da, baš onako je teško I nervira. Tako da sam ispio još na drugom semaforu. Još išao po raskopanom ovaj, gradu. Ne, katastrofa. Da, znaš ona jaja? Znaš ona jaja? Znaš ona jaja na sicu što žuljaju? Ne, imam dobro I sice. Znaš ona jaja koja se stvore u zemlji od ovej... od toga što izbijaju što korenje drveća obližnjeg izbija. To sam se sad pitao kad sam znači, to na asfaltu toga imaš milion. Znaš što se pitao kad sam to niko ne znaš. Kako to nema u inostranstvu? Da, kako u Beču drvo raste iz betona, ne ostave mu ni 30 cm oko njega zemlje, a ono raste ko blesenje. Ma nešto raste, nego što nema to kako tek to korenje. Kako u Marije Hilfstrasse rastu da. Silna drveća jedno do drugog, a nigde nije ovaj as. Kako ga natera, kako ga nauči da mu korenje ide u dubinu? Pa to me zanima. To Nemac bre može sve. Nemac namesti, a kod nas ono jaja na betonu izbijaju da, od korenja sa svih strana. Garant imaju nekog onog lika koji tera korenje drveća, ni to mu jedini posao. Ma sigurno. I on je iz Bosne. Mora biti. Ne, ali ono taj Korenko. Mislim, Korenko ne. Zapravo neko Korenka. Horror. Kaže ovako, gledao sam juče Dunkirk u bioskopu. Stvarno dobar, te scene su tako stvarne, napete, muzika odlična. Uvijek neki otkuce I sato u pozadini dodaju utisku. Možda I najbolji film s takvim scenama. Ja li ne znam čemu ona patetika sa generalom na kraju koji je jednom izvadio čelična muda I rekao, vidite ja ostajem. E, vidi Johnny sa detoša koji piše u poruku. To je zapravo tačno I to nije general, to je mislim admiral. Mhm. I onda je on. Gleda, jesi? Da, da, super. Bioskop. Da, da, da. Idem ja u bioskop. Moraš je, ajde, ako još nije pa, sišao s repertoara, stvarno ne smiješ. Pa vjerojatno u Bačkoj Palanci još igra. Spentaklije. Idem da spentakli. Idem. A ovaj, taj tog što ga glumi, Kenneth Branagh, Crnčević, ovaj, taj je, tako je bilo, to je po istinu. Mislim, taj je ostao isto da tamo. Tamo napravio? Mislim, zarobljen, ne mogu sjetiti što je bilo s tim admiralom britanskim, koji je nadgledao tu celu evakuaciju. Da, skupio je znači jaja ta koja se stvorila od korenja. Čuvena bečka škola korenovođenja. Da. Ovaj naš verni slušalac je sa nama. Kaže nemojte Makedonci pored iz kima najmiroljubiviji narod na svetu. Od juče popodne nisu. Je to tačno. Ne, sve sad, okay. Nisi, kao bože. Volimo moži. Makedoniju sad. Mogu, mislim, moraš malo povesti računa o dnevno političkim temama jer ću ja poludeti. A šta oni rade? Ja sam tamo prekinuo sve svoje odnose. Vraćaj sa rođacima iz Makedonije. Vraćaj nastavi. Na vraćaj se u prostoriju koju si imao. Ali ja sam to nego, ja sam znao da će se odesiti, ja sam 15 godina ne komunicirao s njima. Vraćaj se u prostoriju koju si imao odnos I nastavlja. Znači nastavljam sa odnosom. Resume. Resume, okej. Resume, da, kaže. Zvaću opet rođake iz Makedonije da kažem da je sve redu. Kaže neko pita, hoćemo li u antimakedonskoj histeriji mrziti I njega zbog njegovih korena nećemo, ne vrate od juče je Vučić je izgledio, kako se to kaže, Vučić nas je opet spasao od sukoba koji nas je uveo. Da, to je neverovatno. Iskopo nas je iz njesra u koje nas je uvukao. Jednim potezom. Nevero, jednim potezom gumice. Da. Ove, šta ti učer radio? Da, ja sam se nervirao. Jako me smetaju ljudi koji prave jako kaos. Jako smetaju ljudi tačka. Smetaju ljudi koji prave kaos u biciklani. Bacači biciklova. Tako zvani bacači biciklova. Znači ja stvarno, ja bih jako volao da vidim ko taj profil čoveka
koji ono uzme i baci tvoj bicikl da bi izvukao svoj, a pritom ti ne vrati tvoj. Korijen tog problema se sastoji u tome što ljudi stalno ljudi misle da, da je biciklana vekovno njihova zato što stanuju u toj zgradi duže. Ne biciklana, nego da imaju pravo na određeno mesto u biciklani. A to je jako velika greška. To je jako čudno kada ljudi, čekaj, ta biciklana, kada ljudi u javnom prostoru tvoje misle mesto da je nešto. U biciklani da. Postaje moje mesto u biciklani kad je tvoj bicikl, kad je tvoj bicikl napolju. Nije tamo, tako je. Mislim, ja sad ono, ja sam stvarno, ja kad izlačim tuđe bicikle bi došao do svog jer i puna je biciklova, mala je biciklana. Po, mala bara puno krokodila. Ne, mala biciklana puno biciklova, to da, je izreka. Da, izreka stara. Da. I sad znaš ono kao, ok, vi ste nagurali svoje, pošto nije bilo mesta, ja ću lepo da izvučem vaše, izvučem svoje, jeste malo komplikovanije, uzima pet minuta više, ali nemojte kad uđemo unutra da mi bicikl ono izgleda imamo kao, mali problem znaš sa ono kao da je Godzilla prošla ono pored. Imamo taj mali problem sa shvatanjem javnog prostora, znaš, to da. Je ono nekako javni ljudi... prostor jednako moj prostor, ako sam ga ja zapljeno. Da, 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 da. Znaš kao, onda, mislim, kao sve, ljudi moraju navići da, ne, da stvari koje nisi jel platio, kupio i stavio tapio na njih bezicovo, da jednostavno ono kao ne on, može uvek sve biti baš onda vidiš da je besan što je ono što za tvoj bicikl pošto svi bicikli vezani to su isti oni što ostavljaju petolitarske plastike pune šljunka na, na mesto za parking kao to je moje ja to zadovoljstvom sklonim svi očekujem ko će, će se bijemo ono. Znači prelepo mi je ono da kao, on glasa se terasi kao jel vidiš da sam ja to vidim zato sam ga sklonio da nisam video naletio bi pa bi mi spala plastika na dole na kolima ali dobro pa sam video ne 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 taj ono kao vrhunac bez ovih mislim ja sam pokušao da uđem u glavu tog ono bacača biciklova u biciklani iskazuje svoj to, revolt zbog mene toga što zanima znaš ono kao žuriš ok ali naš bicikli su vezani onda kad uvjeti da ih treskaju znači, nema da, guraju. Kako ti nije sramota da biješ vezan bicikl ne pa ne ovo gura ga razumiješ ono prevrće sad to už, lomiš bice zato što su ono svi ne znaš ono tako, tako vidiš da su ti ga iz, ubili nožiš bice komšinice ti se trudiš da, ovaj, da to namestiš da to nekako izgleda ljudski. Znači, poslije toga kažem ti kao da su ono... Mongolska horda išla. Pa kao da je ono Džingis Khan protutnjao kroz biciklanu. Tako da, eto, ne znam kako da rešimo taj problem, da ljudi a, shvate... A, kao i sve ostalo, da ljudi ono ulože malo više ono poštovanja i saosećanja sa drugim. Ma ne, ovi što nas slušaju, ti znaju, mislim, to nisu takvi ljudi. Neki sličuju dvojci koji ne znaju. Pa, neki sličuju, ovi što, super, ono. Što Đuričkom uha slušaju, ono, šta si ti radio? Juče sam jeo pekinšku patku. Molim, koji album? Ne, ne, jeo, nisam slušao. I to sve onako, znaš, ja sam čuo nešto lepo, drugo se je, ali lepo se, se, a što je najbolje vidi, na isto gde su oni održali legendarni koncert, tamo sam ja jeo. A, ti si gore na kraju, jel radi taj restoran još? Radi, Kuzmajski. Zašto kada je pokušao nešto da naručim iz njega, nikad ne radi? Nemoj, to ne, verovatno ih mrzi da pravi za dostavu. A, ovo, da, ti si sad otac, ali što ja ne volim to, ako restoran ima svoje, da odeš u njega, tako me, ja bi sam picu mogao naručiti, ostalo mi nije za naručivanje. Pa nije neka. Sve što, što mi donesu. Pa ja ne naručujem hranu baš tako često. Sve što tako da znači da to bila neka posebna situacija kad sam želeo. Citirao bih te kao kura. Nema me niko da kuva. Ovo je uglavnom, hoće ti kažem da nekako, ako mora se naručiti, klopu naručujem samo jedinu picu. Ostalo mi nešto sve, kad mi donesu, sve se što upari. Aha, nervirate kad ti dođe. Ne, nervirate kad mi donesu u plastici, da. Nema mi supu tegli. Još okej, tegli od keve. A u plastici je problem. Mogu ti reći da je ovo Beijing duck, da je sve samo, što služe sve nekim palačinkama sa prazilukom i ovim krastavcem nasadskim na štapiće, pa onda onaj sos za umačanje. Da, ja moram nešto da ti kažem. Počijetina za dvoje. Moraš ti da paziš malo kad pričaš šta naručuješ, gde jedeš, ono, da ne bi ljudi smanjili Patreon. Pa nije li ljudi, ali mi ne prosimo, moram ti objasniti što je uzima na uhlebu. Moram stoti put da ti objasnim koncept. Mi ne prosimo, mi zaradimo taj Patreon. Ali ja prosim. I možemo, a ti prosiš onda ništa. Od nas dvojice. Ništa onda dobro. Ne znaš, nisi razumio koncept nas dvojice. A ne, ja sam imam utisak da mi to zaradimo i da možemo da potrošimo na šta hoćemo. Ne, moramo biti jadni. Mora stalno jadno. Pa naravno, ja jedino tako ljudi mogu da ti pomažu. Dobro, on se juče jeo. Moraš biti kao moraš biti kao srpska pravoslavna crkva, to je da stalno ti kao fali još da završiš nešto. A u stvari si pa, završio sve na svetu. Znači to je kao pa ništa, pomozite da se Daškovi mlađini stubovi dignu iz pepela za potrebe da bi posle još davali pare. Pa ništa, onda sam jeo kes, supu iz kese. Za džubre. Radio Daško i mlađa. Prvi program. Džavoli i ostani uz mene, kakva pesmetina je. Oh, pa kakve... Neko se baš ovdje oduševio, kaže, ovo je meni najbolja domaća pesma pop muzika. Jest, jedna od najboljih. To u top 3 sigurno. A SFRJ je da. Kakva ali... pesma, kakva savršena melodija. Mislim... Teška za pevanje kad je ne slušaš. Sad kad treba da opioš na suvo, to može samo pobjednik Zvezdi Granda da izvuči. Ja. Ostani uz mene, noćas kada dođu psi. Dobro je, dobro radna, ne ideš polufinale. Mogu ti reći da su Đavoli stvarno remek delo albumi. Znači, ono, taj, on kad ispali album, znači tu nema loše stvari. Nino Belaj ume da napravi. Svaka može biti A1, takav je Nino Belan.
kad se pospani pokušavate izmigoljiti kroz raskoponu podboru. Eto, tako neko jutro. Da, neprijatno. A u Daško brži se od Brakusa, u čemu Brakus drži neki rekord u brzini, nisam znao. Pa da. Kaže neko, na biciklu. Meni je dalje uvijek zabavlja šta je mlađi, šta sve mlađi predstavlja luksuz. Mladene, moraš se više namići na Coca-Colu u limenci. Ne mogu, drugi. Ne mogu. Probao sam, ali ne možeš, aj dalje. Svaki put kad otvorim Coca-Cola u limenci, osjećam se kao da sam na ekskurziji. Da. Ne mogu razvojiti šta je osjećaj. Debeli urvat večera pekinšku patku, a ja večeram američku patku ili ti hot dog. Nema pravde na ovom svetu. Evo, mladenovci. Evo, pa ja ti kažem. Mladenovci. Nije, ja znam šta govorim ovo iz Gambi, ali iz Gambu pa ne vredi. Nije, evo, mislim, nećemo, ćemo se po Vlaškom magu ravnati. Nego šta? Kakav je to život? Nego šta? A zašto ne po ovom finom gospodinu koji je navikao na limenku? Može limenka, ja kako ti kažem, ja razumem da limenka više odavno nije luksuz. Znaš kad ti kažu ono... Ali zašto ja čuvam i sečem i svaki put stavim olovke u nju? To ne znam, to, to ti, to meni, ti meni objasni. Znači, ja imam, ne možeš da se navikneš. Ne mogu, ono, ja sam prošao okupaciju. Ti, ja sam prošao okupaciju, ja iščekujem loše vreme koje ti se ponuđe. Ti si babina škola. Ti, ti, jednom ko prođe okupaciju, ne, znaš šta je to. Ti, taj, ti te momente imanje tumačiš kao ekstaz, a ne kao... Naravno, naravno, to svi znaju. To svi znaju koji su rođeni ovdje i živeli malo duže. I čekaš loše, da, da, da. Ne, pa znamo ono uvek kad su ovaj govorili kao, no, znaš, deca kad za ručkom pa ti kao nešto izvoljavaš, nešto ti se ne jede, brani. A deca u... Deca u Etiopiji, nemoj, ja sam uvek odgovorim, a deca u Norveškoj ovo ni, nema, ni ne znaju šta je. Da. Jel jedu samo snikers i ali picu? Ali pojenta da nisi ni znao kako da radi da ne, žive deca u Norveškoj. U mojoj glavi su tamo jeli samo ono kao ne. Ono što se meni jede u tom trenutku. Hoćemo da idemo u prošlost? Naravno. Ajmo. Dogodilo se na današnji dan. 24. avgust, 236. dan godine, do kraja godine ima svega 129 dana, pa ćemo da. Početi ovaj naš razgovor možda malo neobičnije nego obično. Ove, ja sam spreman. Kaži mi, gde ćeš za najluđu noć? A mislio sam da obilazim ove egzotičnije mesne zajednice po Novom Sadu, gdje možda nisam baš ni puno bio. Koji bi volao da vidiš? Adice, Vidovdansko naselje, Slana Bara. Gledaj raspored samo. Slabije sam bio. Znači, jedna od njih bi mogla ti bude i posljednja. Tako, da, pa, ove, tako sam i napravio. Gledaj da nju, da ta, recimo, nešto Adice bi mogla biti. Meni se čini, Slana Bara mi zvuči najneprijateljskije. Slana Bara puno krokodila. Ne znam, vidjet ću. Uglavnom nekako, te ovaj kako bih rekao te krajeve u kojima su kad su kao malima govorili da ne treba ići jer se vraćaš bos. A to otprilike. Ta pa smisli se znao godinu. Kad su ljudi lepo raspoloženi da, da se vratim u čarapama. Da obiđem to kad može. Pa, kad su ljudi prijateljski nastroj. A naravno možeš i ti da budeš u čarapama marke udarnik i da ih prošetaš. Hvala Bogu. Zašto da ne? Na današnji dan 79. godine došlo do erupcije vulkana. Čekaj, pre toga 49. pne. Gospode Bože. 49. pre nove ere optimatske snage, optimalne snage predvođene. Optima Modrić Publijem, Akcijem, Varom i Numidijskim kraljem Jubom su nanijeli težak poraz legijama odanima Juliju Cezaru, predvođenim Gajom Skribonijem Kurionom u bici na Bagradu. Ao, gospode, znači sve izmišljeno. Bože, ne, ali svaka čast. Prvo da mi čestite što sam pročitao sve. Svaka ti čast, da. Jutarnje disleksije. Ja ni ne znam. A znaš zašto sam uspeo? Ne, da si izgrešio, ja ne bih znao prepoznati. A znaš zašto sam uspeo? Ne. Zato što sam došao biciklom, pa sam se razmrdao. Bravo. Staro, i izmako sam jogurt. 79. u erupciji vulkana Vezuv, veliki Vezuv, nestali su rimski gradovi Pompeja, Herkulanum i Stabija. Hiljade ljudi poginulo u Pompeji, dobro očuvane ispod vulkanskog pepela. Jezivo izgleda. Pa je ostala kao svedočanstvo o životu i kulturi Rimljana tog vremena. Meni to i dalje neverovatno. Jezivo. Neverovatno. Znači što stalno radiš, likovi... zašto ljudi nisu pobegli, jel tako, jel ti to u glavi? Ne, to je već bilo da nešto kao nisu mogli, to su oni su već valjda se podavili. Nisu se podavili, ma kakvi bre, nego su se sakrili u kuće, kad krenulo da pada, sakrili su u kuće, šta će čovjek da uradi? Ne, to zapeklo. A to te sprži. I tu ih je zapeklo, ali ima neki kao, kažu spečeni. Da se vidi. Koja je spečena ovi... bila u boljem životu? Nije u boljem životu, nego... Spečena je bila u boljem životu, ne? E, zna, ova Jataganjčeva. Jataganjčeva ljubavnica, da. Broj 2. Ili ti ovaj supruga ovoga Radašina iz Petlovca. Da. A te ja sam ti kažem da ovi neki stručnjaci tamo medicinari znaju da kad su gledali te okamenjene ljude, kao koje ima tu kao neki koji su na kupi. Pa čitali smo, smo pričali u panici, da, oni su vidi se ko je kao izla... tipu agoniji umro, a ko je spavao. Ima i ekipe koje nešto ono kao tipa zaspali, koji su blaženo umrli, kao bez da su znali šta je snašao. Taj pepeo je toliko da zada, ovaj vazduh zagadio da su oni jednostavno da. Svi ovaj umrli, mislim. Jesu, oni igrali su se, oni igre The Floor iz lava. Znaš kad igraš ono kao pod je lava, pa skačeš sa namištaj. Bežiš na namištaj, da. Oni su bukvalno toga igrali. Evo, jezivo. 410. Vizigotski kralj Alarik ušao u Rim.
Mm-hmm. Nakon tri dana pljačke nastavio ka južnoj Italiji s namjerom da pređe u Afriku, ali na tom putu umrea. Umro onak posle pljačke. Alarika vizigota. Znači kad je ono tri nedelje je bilo krljanje u Rimu, tri, zezanje, obilaženje, rasturanje i umro posle toga čovjek. Umro, jednostavno prećero. 1572. U Bartolomejskoj noći u Parizu je otpočeo pokolj hugenota francuskih protestanata u kojem je do septembra pobijeno 70.000 ljudi širom Francuske. Jest. A smatra se da je nalog za pokolje, pokolje da, svetog Bartolomeja noć, ovaj, da je dala Katarina Medici, majka sigurno. Francuskog kralja, 9. u dogovoru sa papom Gregorom 13. Koji je to iskoristio da malo, kako bi se rekao, pokaže ljudima da nije baš zdravo napuštati njegovo okrilje. Pa to je uvek tako bilo, ovaj, naročito u Francuskoj pasu hugenoti, francuski potražili protestanti sreću u novom svetu. Potražili sreću u Americi, tamo gde, ovaj, gde bi niko im nije pozemljivo novac od njih, a zatim ih, kad bi trebao da vrati, po ovaj ubijao. Mislim da su tako i reklamirali ove plovidbe, kao preidite u novi svet da ne biste išli na onaj svet. 1814. Britanci su u drugom anglo-američkom ratu zauzeli Washington. E da, 1814. tad je gorela i Bela kuća. Pa to smo pričali. Izrokali s nekim kanadjani su. A ovaj, tadašnji predsjednik je govorio, ovo je Bela kuća, živeo sam tu, ovo je Bela kuća, volao sam nju, onda dođe Britanac pa mi spali sve. Britanci spali vam ga majci. I slično, već kako je išlo. Vidiš, to je ovaj godin, to je rat koji se o kome se govori u seriji Tabu. Da. To je taj rat 1812. i 1834. kad se s Napoleonom tepali ovaj, u Evropi, tukli se i s Amerima. Vidiš, to je malo zanimljivo. Da, to je pokušaj bio neki britanski da preuzmu ponovo ono što su Britanci već, što su Amerikanci već ovaj, zacementirali kao svoje. Mm-hmm. 1893. požar u južnom delu Chicaga ostavio bez doma 5000 ljudi. Da, to je jedan od onih požara koji su se desili u svim većim gradovima tamo negdje. I mijenjali njihov izgled jer se napuštala ta drvna gradnja i prelazila se na modernije. 1914. završena Cerska bitka koja je srpska vojska pod komandom Stepe Stepanovića potukla Austro-Ugarsku i odnela prvu savezničku pobjedu u Prvom svjetskom ratu. E, to je zaista bilo Stepu ono, proizvelo malo galsko naselje protiv Velikog Rima. Zaista, znači ono, to je bilo 3-1, ali ne bije boj puška ubojita, već srce u junaka. Kad neko brani svoju teritoriju i kad nema dalje gde da pobegne. Da, je više motivisan od onog što od češkog ono, nastavnika geografije kojeg su koga su tu doveli, obukli u plavu uniformu i da rekli, aj sad ti ratu. Kome se to baš i ne radi. 1922. arapske zemlje na sastanku u Nablusu odbacile odluku Lige naroda Velike Britanije poveri mandat za Palestinu. A to je jedan od onih mnogih, zapetljenih epizoda sa Palestinom, britanskim da. Mandatom tamo i ovaj trvenjima lokalnog stanovništva oko parčeta. Koje nama za koje čak nema ni nafte, valjda. Nama nije jasno. Nema parčeta, nema nafte tamo u tom kraju. E, ovaj 1968. Francuska je izvela prvu probu hidrogenske bombe u Južnom Pacifiku i ostala peta nuklearna sila u svetu. To šta tamo su, šta Francuzi rade po Južnom Pacifiku, šta su prestali radili? Prestali su poslednje, za vreme Širaka je izvedena poslednja i onda su valjda rekli više neće i nisu. Každe, tamo ono, nema, jeste, tamo nema kamena na morskom. Talas na talasu nije ostao. Da, neozračen. Da. 75. smrtna presuda lideru ovaj, grčke vojne hunte Georgiosu Papadopoulosu i još dvojici vođa vojnog udara 67. zamenili su im doživotnom robijom. Da, da. Pa onda, 76. sovjetski kosmonauti se spustili na Zemlju posle 48 dana provedenih u orbiti. Tamo su nameštali kosmičku laboratoriju i izvršili razne opite. Niz opita. Jako me zanima šta su radili dvojica sovjetskih kosmonauta. 76. su imao svašta da još provoliš. Pa ne, šta su isprobavali? Pa mislim, razne stvari su bile tad nepoznate ljudima. Mm. Od ono, za telekomunikacije, za razne tehnologije, kako se šta se ponaša. Jedan iskine, a drugi u bradu pa mu ovaj kuca. Jedan skine kosmičke gaće, drugi izve kosmičke čarepe i onda gledaju šta se dešava sa ovaj vakumom oko njih. 1989. je premijer Poljske postao Tadeusz Mazowiecki. Mm-hmm. Prvi nekomunistički premijer u zemlji sovjetskog bloka. Da, to je nakon bloka. Što je Solidarnost uspela da ovaj, skine ruski bratski zagrlje. 1991. predsjednik SSSR-a Mihajl Gorbačov dao je ostavku na mesto šefa komunističke partije, zatražio da centralni komitet donese odluku o raspuštanju partije osnovane pre 93 godine, koja je u tom trenutku imala 16 miliona stanovnika. 16 miliona članova. Da. Partija imala stanovnika. Srpska napredna stranka ima 16 miliona stanovnika. Srpska napredna stranka ima oko 6 miliona da, istog članova. Istog dana i Ukrajina proglasila nezavisnost od SSSR-a. Mm-hmm. Pa onda... ovaj, 94. Izrael i Palestinska slobodilačka organizacija ili PLO su postigli sporazum da Palestinci na okupiranoj zapadnoj obali dobiju autonomiju u oblastima obrazovanja, zdravstva, poreske politike, socijalne zaštite i turizma, ali ne ide se. Turizma je genijalno. Ali ne, da, pa kako znamo, sa koliko... U sred rata se bariš... Znaš kao kada onaj mali palestinac prelazi sad onu kontrolu, ovaj kontrolni punkt,
kao gde ćeš, kao turizam. Pa ne to, nego kao da će oni, nego u sred rata, ti kao, hoću i turizam, pa kao... Da, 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 čekaj da ljudi malo. Dok je rat slabije posećaju... to nije tačno. Ne, ti meni daj moj osti turizam. Meni, 95. Da. Je pušten Windows 95, ao kad ga se sveti. Moj jučo, Windows 95. Meni problem, ja sam ga dobio 2002. Ja sam be Windows 95 dobio 2001. Kako je to teška budućnost bila? Windows 95 bio veći postoj Windows... Koji ti se najduže zadržao? XP. XP ti se najduže? XP sam cepao, brate, mili, ono... A imao si ga kad se nije smelo? XP se nabavio to kad su ga napravili, oni sad oni kako zove Service Pack da. 2. Meni XP I... bio jedan i najbolji, mogu ti reći možda i najstabilniji. Da, najstabilniji. Ja bih se sad vratio na nju. Pa da. Ja sam nevoljno prešao na 7 i nisam napredovao nikuda. Na koliko si prešao? 7. Mm-hmm. Šta još imamo na kraju? 98.000 angolskih vojnika ušlo u Kongo da pomogne trupama Lorana Kabila u borbi protiv pobunjenika, predvođenih pripadnicima plemena Tutsi, Hutu i Tutsi. 2006. Međunarodna astronomska unija je ovaj, je redefinisala pojam planeta i reklasifikovala Pluton. Ražalovala Pluton. Kao patuljastu planetu, pošto on nije očistio prostor oko svoje orbite. Da, zato su ga... vi? Zato su ga... Zašto mu ne pomognete? Da, da on očisti svoje orbite. Pa da svi budete planete zajedno. Nije redu... Šta on samo za planetoid? Planetoid. Planetoid. A stvarno nije u redu, tako mongol i mongoloid. Pa nije u redu, znači ne možete da ražalujete... It's derogatory. ...patuljastu planetu Pluton i da kažete da ona manje važna zato što nije očistila. Možda nisu u stanju da očiste. Plutonastu planetu kad će, patulj. Kad će primiti Pluton u astronomsku uniju? U planetsku uniju. Planetsku uniju. Znači, nismo ne uslove. Kad im priznaju... Oni sad zatvaraju poglavlje, još da, treba da srede očišćenje svoje orbite i onda će ih primiti. Zaustavit ću svet i stopit ću se s tobom, pevala je grupa polomljeni engleski. Da, da. Ja, ovaj, sorry, ne, modern engleski. Modern engleski, ne, ne broken, molim ne broken, da. Nego modern. Modern apropo, deci u Etiopiji, često se koristi te izraze ako neko nešto ne može da sve da pojede, ti bacaš hranu deci u Africi gladna. Kako će ja uopšte pomoći deci u Africi ako se sada prejedem? Da, to je logička, ovaj, to je jedna od stvari koje roditelji, to više onako da ti apeluju na tvoju... Kako bih rekao, nema tu, logički je to potpuni faul. A nabijaju osjećaj krivice, da, je potpuno, da tebi vode, ono... Da, a ja kažem, nisam ja kriv što ti tako gadno kuvaš. Pa, mislim, da. I onda majku vidiš kako... Ima i fazon dobar za to. Kako čuješ kako srce se lomi. Znaš, kada ono, se neko otvara piće alkoholno, pa se prospe malo, pa što ti prosipaš, a deca u Etiopiji trezna. Deca u Etiopiji trezna, ima taj fazon, znaš, no, tako da to za, je... Za sve živo, kao ti. Za sve živo može to, jest. Da, može kao da se... U stvari, bi, zapravo, jedino, to bi imalo smisla kada bi to kada bi zapravo ne pojeo, a to što ne pojedeš poslao onom ko nema. Pa to se a dešavalo to se preko dešava. Čestitke UNICEF-a. Jeste. Tako o slanoj bari, tako o slanoj bari, nećeš više jesti patku za večeru. Mlađe, ništa ga nisi naučio. Ma naravno, ne vredi to. Ne treba nikakve stavove iznositi. Jel, kako kaže Richard Dawkins, danas ne možeš ništa da izjaviš, a da nekog ne uvrediš. ne, slušam vas, prisiljen sam da slušam Đuru sa sve mornarima kako Skender fejsuje latino pesme. Aha. Kaže, živi treći sad četvrtkom ceo dan, živeo Radio Beograd. Krudi. Ne. A, dobro. Krudi je verovatno u traktoru ne hvata baš internet dobro. Krudi, moraš nabaviti neki novi model koji ima internet u sebi. Molim te, mi smo vidjeli onaj Case International Harvester. Da. Džinovski, imaš u njemu puš. Zna, i to i Krudi, samo ne možeš da ga nabavi. Da, ne možeš da... Da, imaš fali tuš, mu. Imaš nosač aviona, heliodrom, internet... Šta I Kleopatru. Sve živo. Unutra ti proriče kakva će biti setva i žetva. Kaže, juče sam u Švedskoj slušala Lene Lović i veliki hit koji se, začekaj samo pobeži. Koji se spaja. A, kaže ovako, da, koji se spava. Lucky Number. A, pa lucky koji number. Je to bio povratak u mladost diskoteku Asu u Odžacima koja se nalazi u omladinskom domu? Mm, 80. Pa ti vidi. Pa da. Posle kod Čuflike na sladoled. Jeste, ovaj... Ili kod rođe, ne kod Čuflike, ili tako? Kaže, Pompejci se ovaj, nisu udavili od pepela, već od piroklastičnog oblaka. Kombinacija vrelog gasa i stena od 1000 stepeni koji se kreće skoro 700 na sat, zato su ostali onako sačuvani instant smrt. Su bukvalno bili zapečeni. Samo naišao je kao da ih neko bacačem plamena tretirao, samo bez da izgoru, nego ih je onako lepo glazuru im napravio. Pa da li, ne znam da li se to, kako se stvorio taj problem, što oni su okamenjeni. To su vulkana napravi, pa to je... Da li, razumiješ? Išla je ta, išla ti kao kada... Ne, sve je shvatno, zanima me samo proces. Pa da, išao je pepeo. Vulkanski pepeo ti... Ali prevre, jako vreo. On te je bukvalno pao na tebe, ne dovoljno da te onako kao lava te ono naš dezintegrište koliko vrela, nego to te nalepilo na tebe, prošlo je samo te zapeklo s tim. Da, jasno. Razumiješ, ti si ono ostao unutra, kao ono da su pa kao da su te stavili kao da ste obložili bukvalno umočili u mokru glinu stavili u peć za glinu. Eto. Ti se unutra mogu i da izgoriš, ali ostalo, ostalo lepo. Ostalo je da okolo. Da.
Vidimo kome su rođendani. Da, da. Ovaj, Jorge Luis Borges, argentinski pisac, drug Marques Borges. Da. 1899. je rođen. Čuveni argentinski pisac, svi znamo milione njegovih knjiga. Svi kao smo što čitali su, onu, pa onda ono drugu, pa onda pa ono, sve, ono, da. Alchemičara. Engels, Borges i, i ostalo. 1920. rođen Miroslav Radovićić, novinar i šahovski majstor. Svi znamo njegovu Ninco indijsku odbranu kojem je ovaj, krenuo svoj da, čuveni da, da. Meč sa Jovom Stanisavljevićem Kapisodom. 1929. rođen Jaser Arafat, vođa Palestinske slobodarske organizacije ili PLO. Da, i postoji band Jaser Arafat, ne znam. Jaser Arafat. Više ne radi. Jaser Arafat se zvao. Izvinjam se. I ovaj, zajedno sa Abu Džihadom osnovao je Fatah. Ej. Koja je postao najveća frakcija u okviru PLO. Fatah više nije neki faktor, sada je to Hamas. 1946. Je rođen Goran Marković. Rođen je Goran Marković, filmski režiser, naš jedan omiljeni najbolji. Omiljeni domaći režiser. Pa jedan od najboljih. To je konsenzus ove emisije. Definitivno omiljeni filmski režiser, Goran Marković. Absolutno omiljeni, to je hands down. Nastao iz, iz ljubavi Radeta i Olivere, Marković. Neverovatno. Znači iz mešovitog braka, od oca, muškarca i majke žene. Neverovatno. U to vreme su bili mešoviti brakovi vrlo popularni u SFRJ. 1947. rođen je verovatno najbolji pisac, ako pitate futbolera ima nekinku. Ako pitate ljudi koji ne čitaju, da, Paolo Coelho. Pisac knjiga za nepismene. Ja sam se toliko, znači, od kad sam pročitao njegova Alhemičara i nastavak Alhemičareve žrtve, ja sam ovaj, tu knjigu jednostavno, ja sam shvatio da je život zapravo reka. Koliko je bio dan? Jer život reka? Je reka, pa dobro, šta nije reka? Nije. Nema veze, mislim. Ne, mislim, dobro, ja ne znam šta je. Pa nešto ali kao. Ali nije, da, nije. Život je more. Jako je, pučina crna. Od dugačka pučina crna. Pučina ogromna. Pučina crna. Ovi bile nemučine. Debela tvrda. Znaš kako je. Po kožna. Njemu, po njemu tonu mnogi što. Da, nisam da bitno. Ali glavno moj prvi, tačno se sjećam moga prvog susreta sa Paulom Coelhom. Kako me jenom, da. Kada na ulici, kada nije teo da gore, mi pridrži vrata, ulazi u istu zgradu. Da, pa pije znači, ja sam pomislio, a on nešto, ja izvinjam se, baš sad trebam pobegne liftom, vidi da novu jadnu knjigu. Vidi da nosim nešto, pobegne liftom, samo da ne bude, da ne bude sa mnom u liftu, a ja nosim dušik novi. Eto, takav je to čovjek. Nekad nam je ovaj, nastavnica, čega je to bilo, ne mislim čega, ali kao predvojničke. Na prilike, ono, neka, postvojničke. Kao neka moderna, ono, preteča prazilu kao ostalih. Ove, čitajte ovo, ovo je super. Da, kao alhemičar predivno. Alhemičar je fantastična knjiga. I ona druga, kako zove, na obali reke, pederi sedeli su i plakali. Da, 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 na obali reke, ti se Brižit Bardo čita, pa ova no. Koelja. Znači, to me, toliko me, mislim, ko je, to je bio, koliko to je bio, me nervira. Pa kako ti kažeš, bilo je praziluka i pre, ali ovo je bio taj neki, kako bih rekao. Ja smo hiljadu puta pričali o njemu i sva, ne zaboravimo tu moju, ne, moju najbolju, da je to zašto bismo Umberto Eko za manekenke. To je Umberto Eko za ljude koji ne znaju sva slova. Znači, ono, neki katolički misticizam, proljev, boli mozak. Jako jadno, je ufuku. Ako pazi, kad bi ona Jana dva puta razmislila da li da stavi njegovu misao na flašu. Pa, to od prilike, da. 1957. rođen Stephen Fry. Recimo, naša Minakva bi mogla staviti njegovu misao na njegovu flašu. Da, potpisala, znam si u budućnosti, Minakva potpisala ugovor sa... Sa preko 30 metara dubine stiže voda sa jednako toliko dubokom i misli. Minakva je... Polo Coelho. Da, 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 Minakva je nekako više Nikola Velimirović za flašu. A, dobro, i to što kaže, da. Kupiš Minakva nazad, one mudre misli. Zaperi se njome, popije što pre, sapune ne koristi, molim te. Pa ne, da, i Srbine. I znači, Srbine, da. Mudre misli Nikola Velimirović su mudre zato što na kraju imaju Srbi. Da, Srbina. Da, da. I onda misliš da se baš obraća tebi i onda ti kao, oh, znaš, a misli se ono ko trči ne hode i ostalo. Rođe Stephen Fry, 57. E, Stephen Fry, meni je jedan od najdražih glumaca. Sinoć sam ga gledao na ovaj, NVO televiziji. Ja ne znam, dakle mi taj kanal uopšte. Ovaj, e, uzeo i gledao, Stephen Fry je jedan od fantastičnih glumaca i obavezno pročitajte Fry Jeste. Chronicles, ko može Jeste. Njegova... Debeli, smešni, manični i depresivni... Automotobiografija. Debeli, smešni, manični, depresivni komičar... Žderač slatkiša. Žderač slatkiša. Pa preduhoviti. Ove, pa onda ovako, Reggie Miller, košarkaš 65. godište, pa onda Zoran Tošić, srpski fudbaler, nemam pojma ko je to. Ne znaš ko je Zoran Tošić, srpski fudbaler? Ne znaš ko je Zoki? Aj, šta da radi. Ne znaš ko je Zozon? Pa znam ko je Anže Kopitar, slovenački hokejaš. E, on rođen. Isto koliko je Zoran Tošić. Da, da. E, na današnji dan su nas napustili za uvijek. Lav Borisović Rosenfeld Kamenjev, ruski revolucionar. I ovaj 1900 njega je Stalin smakao. Jel jeste? Jeste? A koga nije pokaži mi. Pa ono. Mislim samo sam, samo Stalina. Samo uspeo da pobegne na vrijeme. I Getulio Vargas predsjednik Brazila je umro. Da vidimo, ovaj imali neki ej Srpska pravoslavna crkva ne slavi ništa danas. Jel moguće? Danas ideje je oko crkve. Ali je zato recimo dan grada Malog Lošinja. Ej, mali uđe neko na Malom Lošinju. Na kom je ostrvu? Mali Lošinj je na ostrvu u Malom Lošinju. Jel tako se zove cijelo ostrvo? Nije mi starci na nekom većem ostrvu. Nije, nije. Da, pa bio sam u Malom Lošinju, ali jako, jako davno. Tamo sam prvi put probao
probao pinjole. Da. Svi se sećaju mesta gde su prvi put probali. Pa to ne možeš da zaboraviš. Pinjole. Ukus Pino Silvestreja. Da, ovaj... I mir iz borove šume. Daj neku pesmu. Green Day po izboru Daška Milinovića. Zelendan, sati, Zelendan. 7 sati 54 minuta. Da. Ovaj... Kaže, ste vidjeli muža Stevena Fraja? Nismo, ako je to ovaj Elliot Spencer... Ne znam kome je muž sad trenutno. Vidi ga što je sladak. Mali. Sladak je bre, on uvijek je znao da izbira. Što se kaže, ne bi ga mogao odbiti. Jako je dobro. Recimo da budemo on, ja i Sonja Lih na pustom ostrvu. Sonja Lih bi gledala svašta. Sonja Lih bi... Dok lovi. Lovila za vas i pecala ribu. Dok poslali bismo je u, na. Ovaj, u pet, na pecanje. A što super je... A mi bi za to vrijeme probali komediju. Da. Zanimljivo je da je odlično igrao homoseksualce, a i sam je u privatnom životu, to je jedna zanimljivost. Kao što sad, ja dobro igram Super Friday. Zanimljivo je kako je on kako je u tom svojoj automotobiografiji objašnjam koliko mu bilo teško prodati to da prizna, pa kako je to ono, znaš, ono... Što se ubio čovjek, pa da, u to što je odrastao u onim, internetskim školama, gde je to onako bilo... Nemo nisu dali prvo da jede slatkiša koliko hoće, a drugo ono... Pogodilo. Više ga pogodilo slatkiši, samo što je bio mali, pa nije vidiš znao kako... da ga ovo više pogodilo. Da. Ovaj nego mladene, da li ti spreman da mi ljudima kažemo kako ih vreme danas očekuje, no, ne bili se znali adekvatno odenuti jer jutro je varljivo. On no no, kako leto kažem? Je varljivo, a jutro, a jutro je lepo. Je, da. Upravo klimu palim, aha, zato smo tako u mogućnosti. Trebao si da dođeš biciklom, ja sam ti rekao. Subotica ja 11. Ja izlazio iz kuće, bilo je još... Sveže, oktober. Sveže, sveže. Još jutro morate imati slojevito, morate biti slojevito obučeni, imati na sebi nešto iznad majice kratkih rukava. Palić 11, Sombor 11, Novi Sad 12, Zrenjanin 12, Kikinda 12, ja mislim da već ima jedno 15. Banatski Karlovac 12, Loznica 12, Sremska Mitrovica 13, svude vedro, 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 vedro. Valjevo 11, Beograd 16, Kragujevac 12, pa onda ovaj, pita me, ovaj moj, pita me moj da li hoću da ugasim sve ovo, ne želim da ugasim ništa. Smederevska Palanka 10 i Veliko Gradište 10. Vidi fali Crni vrh, pa otkinulo mi Crni vrh tako da počinjem s Negotinom. Opa! Više nema Crnog vrha. Negotin 11, Zlatibor 10, Sjenica 3 stepena, Požega 7, Kraljevo 11, Koponik 5, Kuršumlija 8, u Kruševcu i Nišu po 10, u Leskovcu i Zaječaru po 8, Dimitrovgrad i Vranje imaju 7 i 9 stepeni. Da, na cijelom Srbijom je vedro, to znači da će ovaj, ono vekovno proročanstvo druge Jugoslava, da nam stiže tropski talas, možda biti ispunjeno. Ne, ne, stiže, stiže. Evo, danas maksimalno 29, sutra 33, subota 34, nedelja 35, ponedeljak 36. Maksimalno. Tako da, rastu temperature. Velika obećanja dajte mladine. Jutarnja temperatura u petak i subotu će čak biti negde oko 20 stepeni, tako da ćete moći već na najlon pijacu da krenete kratkih rukava. Mi vas pozdravljamo uz jednu divnu kompoziciju. A onda se vraćamo sa sve novinama u rukama da vam bude teško. Slušajte najbolji srbijanski jutarnji program Daško i Mlađa za cijelu hrvatsku obitelj. Za cijelu hrvatsku obitelj. Moje ime je Domag Mislav. Evo nas u drugom nekobnom satu naše emisije za 24. august 2017. godine, kada će temperatura biti blizu 30 stepeni. E, mladen, slušalica Zdenka kaže da smo jako dobri, deli naše mišljenje za kojela, strava poređenje. Mi poredimo, to je onda upoređeno. Pa znaju ljudi. Uzimamo Blic, ti uzimaš Kurir, ili tako? I, a tamo, ja, evo, nastavak. Pazi, tamo smo se skinuli s Makedonaca, tamo su ti vekovni neprijatelji srpskog naroda prestali da nam prete svoje nuklearni potencijale iz Bitolja. Ovaj Vučić i Zajev postigli se glasno, vidjet ćemo kako smo se mirili, mir, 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 nikom nije kriv. Da, vidjet ćete ceo proces kako Makedonija je krava. Kako nas je Vučić izvukao sa ivice propasti do koje se doveo. Neverovatno. Znači, evo, Blic, moć... Blic se brine da Kosovo ne bude primljeno u Ežina UNESCO. Tako je. Evo, vidjet ćemo i zašto, evo zašto Kosovo ne smije biti primljeno u UNESCO. Sad ćemo da vidimo zašto. Dakle, ovo će biti evo zašto Kosovo nije trebalo da bude primljeno u UNESCO kad bude bilo primljeno u UNESCO. Zašto Kosovo već drugi ili treći put uspešno ne, se ne prima. A onda ćemo vidjeti da zašto se kasnije prima. Ne, to ćemo, to će biti, tri puta Bog pomaže. E, Stefanović preuzima SNS, dakle ja navijam za to, jer to sve što je, Stefanović radi pre ili još kasnije. Kad je bio, kad je bio trgovački putnik firme Wurt, niko nije znao za firmu Wurt. Tako nadamo je. Se da će isto do biti. Wurt is yet to come. Do Wurt is yet to come, što bi se reklo. Ovaj onda već mu vidi opozicija. Đilas odbio opoziciju jer je razjedinjena. Svaka opozicija koju je Đilas odbio je meni dobra. Pa onda ovako, Vladimir Đukanović, autorski tekst, molim te. Da, da. Ovaj, to moramo da vidimo. Imam jako zanimljivo... Kaže ovako, nakon što je predložio da se postave fotografije predsjednika Aleksandra Vučića, Vulin otišao korak dalje, rekavši da kačanje istih treba gledati isključivo kroz jačanje kulta države. Da, ima i Ana Brnabić se nadovezala na to, nije propustila, znaš, žena često
ona stvarno ne propusti priliku da, da ispadne neličnost, to je dosta interesantno. Ne zmeni. Sad kad, ona, kad mi koji smo se radovali njenom izboru zbog napretka ljudskih prava i poimanja istih, nekako dobijemo po ciglu da progutamo. Pa znam, nego nekako, jako mi je ovo fascinantno. Mislim, ja imam utisak da se, da se ti ljudi zaista, zaista onako privatno, lično lože na Vučića. Nije to sad to samo ono... Ličina, da. Znaš, ono kao što onako... se recimo ja ložim na Lemija Kilmistera ili da, na, da. Nemam pojma, Ringo Stara. Znaš, ono kao, kad imate vi nekog idola, se ložite na Zagora, se ložite Gershon. Na... Pa na Džinu Geršona, se ložite na, ne znam, ono... Rosario, Rosario Dawson Livadica javljaju. Imate neku, znaš, kao, zašto, se, zašto ste zaljubljeni u... u predsjednika jedne države. Moram ti kažem da me, ja ti znaš da sam ja veliki fan gole žene sa šeste strane blica. Te razočarala? Ne, uopšte nije. Pazi, sipa neko Vitalo Vulje po grudima. Pogledaj kako dobro. Molim. Ovo nikad nije bilo. Vidi ovo. Znači, na šeste strane blica ova gologruda cura... Znači, se... ima se. Gde se ima tu i prosipa? Ja vidim da ovo je klasično jestivo ulje za pečenje suncokretovo, što ja podravljam kao jel, korak u... etno pravcu. I Palma počeo prodaju funkcionerskih fotelja, ja ne znam šta je to, da li je to neki populistički potez. Pa Ikea, verovatno. Da u Beogradu ima Ikea, on je odlučio da je on otvori prodavnice namještaja kod svoje kuće. Ala prže Donas, bre, ono pravi... Mara Donas. High school rock and roll, pre toga smo slušali CJ Ramona, ovo sve, ovo su sve, kako rekao... CJ odlične stvari. Ovo su sve za ostavštine Ramonas. Da, na ovaj ili onaj način. Jeste, jeste, na ovaj način. Što nije za ostavštine Ramonsa, ni na koji način, nego više ovako... Ali je zato mentalno za, za ostavština. Šta imaš da ćemo da počnemo? Ajde, ajde, recimo da imamo kako smo juče izbjegli treći svjetski rat sa Makedonijom. Pa ja mislim da to najvažnije. Za mene je to nekako pitanje, svi pitanja. I pogotovo što me nekako, malo mi je prerano došlo, znaš. Ja sam se stavno bacio antimakedonski mod, počeo sam da huškam. A ne, juče kupio, možeš, kupio crveni, beli i plavi sprej da pišem prosrpske antimakedonske grafite po gradu. Međutim, naučio ćirilicu. Naučio, spremio tamo se. Tamo ne da ih izvređen na makedonskom. Makedonski. Naučio da ono G sa kvačicom, I sa kvačicom. T, z. K sa kvačicom. Ima i Z. Ima i Z. Z zid. Dobro, ima. Kako se nećeš iz bušave azbuke? A, zaboravio sam. Znam, ima ono G sa kvačicom što bude će. Z, Z. A, B, B, G, D, J, E, Ž, Z, Z, I, K, L, L, M, N, N, O, P, R, S, T, Č, U, F, K, S, Č, Ž, S, I, neko Č. Ima, a ima sve, sve sam ja to naučio. Na. I teo sam da ih uvredim na makedonskom, da odem da lomim makedonske na. Lokale. Jasno. Sve što radi jedan patriota kada mu na. Država, kada mu nekako klima naiđe na, na tako kako treba. Sve sam bio organizovao, šta sam još radio, čekaj. Sve sam, bio sam potpuno spreman, očitam po majice. Spremio sam se da popijem sve litre pića tuga za jug. Sve, sve, znači, znači da, se, ne, da više ostale. Niko nema prilike da pije taj to piće. Kratošije i kaprom kavadarci i ostalo. Sve sam ja to rešio da likvidiram, kad ono, juče u podne, a razgovor Kennedy-a i Hruščova. Crvenim telefonom Marke Iskra, koji su zusijali od razgovora. U zadnjem trenutku su nuklearne rakete iz Bitolja uperene na Zaječar. Nuklearne protivgradne rakete. Dobro, kakve god imamo. Znači, u posljednjem trenutku je Vučić sprečio sukob koji je izazvao. Koji bi izazvao. To samo on može, samo veličina ljudska. Predsjednik Srbije i premijer Makedonije u telefonskom razgovoru otklonili nesuglasice i naglasili da je jačanje prijateljskih odnosa ključno za dva naroda. Dakle, na razgovor je tekao ovako: halo, je li to Stan Zajev? Jeste. Mogu li dobiti... Što me zajevavaš? Šta ti mene ovdje zajevaš? Mogu li dobiti Zorana? Zoran je trenutno u toaletu. Možete nazvati kasnije i okrenite nulu. Onda je već zvao kasnije i okrenuo nulu da veza bude bolja. Mane, pola sata su oni pričali. Usaglasili su se oko pet tačaka. Pod jedan, da je cijela stvar izmišljena, pod dva, da je izmišljena u Beogradu, pod tri, da smo najjadniji na svetu, da nam je država... Nisu, šalim se. Ali, nažalost, evo oko čega su se... Po četiri, da Makedonija više neće se truditi da ne bude najjadnija na Balkanu, jer Srbije je važno da Makedonija bude jadnija od Srbije, kako bi mogla da kaže, imamo mi koje gori od nas. Tako je. To je važno. Makedonija se obavezala da još najmanje tri godine neće imati Ikeu, da bi Srbija bila od nekog bolje. Naravno, i da bi taj Ikea turizam živeo, mislim, raširije. Zatim, Makedonija je pristala da Srbiju u međunarodnim... međunarodnoj komunikaciji ne naziva bivša Jugoslovenska republika Srbije. Znaš šta, Srbija nije pristala da to isto radi Makedoniji. Tako je, evo, ako, evo šta znači, su zapravo. Znači, razvalili smo. Slušaj, znači, bilo je vrelo. Znači, Vučić ga je, ono... Ne... Bilo je vrelo. Ma, to znači, je bio... Došli smo da sam, kažem ti... Ma, Schopenhauer, to je bila erotistička dijalektika, jednostavno ovaj nije znao... Znači, to je bio mutually assured destruction, što se kaže. MAD protokol. Protivgradne nuklearne rakete su iz štipa bile uperene na naše metropole kao što su Boljevac, za Vraćevšnica i Batočina, šta, s druge strane naša rečna nuklearna podmornica
USS Karađorđe je bilo porinuto. USS Dno je već bila porinuta u Grdeličku klisuru. Nego šta? I kretala se krenula ka Vardaru. Da, znači tako da je bukvalno u zadnjem trenutku razgovor je iz Vučić iz u cipelu, kako već to bilo, zaboravio sam. I taj naš zaliv neuhranjenih svinja. Yes, iskrcao se. Sprečilo se sve. Kažu, u zadnjem trenutku. Evo, šta su rešili? U dugom i otvorenom razgovoru, dakle, razgovor je bio otvoren, koji su na speakerfonu, da mogu i ostali da čuju, koji su dvojice zvaničnika obavili tačno u podne, Vučić ide sredinom džade, telefon prislanje na uvo, Dačić sluša komande. Vučić i Zaje postigli su za glasnost u pet tačaka, među kojima je kao ključna izdvaja ona koja predviđa da se dijalogom budući rješavaju sve eventualne nesuglasice, znači neće se tući više, neće biti dijalog, znači više Srbi neće organizovati upad. A vala i dosta smo ratovali, znači, smo Hedonijom kroz istoriju. Nećemo rješavati tako što organizujemo upad u njihovu skupštinu, nego ćemo nešto drugo raditi. Da. Bez obzira na razlike u političkim i regionalnim pitanjima između Srbije i Makedonije, Vučić i Zajec saglasili su da će obe zemlje u skladu sa međunarodnim propisima u dobroj veri i na prijateljskoj osnovi štititi prava i interese diplomatskog konzularnih predstavništva. I u skladu s tom tačkom Makedonija rekla da će se Srbija vratiti u okrečenu ambasadu s novim mitisovima. Opa, tako kao gest dobre volje. Dve zemlje će podržati, bit će pun frižider. Naravno. Dve zemlje će podržavati jedna drugu na erotskom putu i jačanjem dobrosusedskih odnosa doprinati stabilnosti i regiona. To je prelepo. Pred sve, znači ovo kraljevstvo opštih mesta. Da. Srpski predsjednik i makedonski predsjednik postigli opštih mesta. Da će obe zemlje zajednički boriti za čuvanje i unapređenje prijateljskih odnosa građana Srbije i Makedonije. Ao bog te ono, šta je ovdje, samo izbaciti Rosiju Broz Tito i ubaciti neku drugu državu i sve imaš ono, još je fali samo najveći sin naših naroda i naroda. A to je Vučić. Pa naravno. Podsjetimo, Srbija pre tri dana pod hitno postupku povukla ambasadorku Dušanku Divljak, Tomicova mora da se vrati tamo da. I osoblje iz naša. A ona se ponadala, kao joj možda prebaci na Malta, možda dobijemo možda dobijemo Manilu, možda dobijemo Nagorno Karabah ili daj bilo. Nagoreo Karabah. Samo da ne bude ono Makedonija. Nemojte više da idem u šutku, ne mogu više. Ej, Ana Brnabić kaže držim Zajeva za reč. Aha, pa mislim, znaš kako, Ana se drži za... Pa Ana se drugo i ne zanima, nju drugo ni ne zanima. Premijerka Srbije je izjavila da će za nju trenutno najvažnije kako će se Makedonija dalje ponašati kada je reč o članstvu Kosova u UNESCO. E, to je najvažnije, to je ubedljivo najvažnije. Zajev je meni u Trstu jasno i nedvosmisleno rekao da išli Vijeskoplju. Išli su da kupuju nešto u kutijama. Ne, pa Trst Vijeskoplju. A Trst Vijeskoplju, dva se snime. Da, prevezali su u kartonskim kutijama. Ne može, obavili su i Trst i Vijeskoplju. Rekao je da će oni se držati od glasanja od ulaska Kosova u UNESCO. Ja ga držim za reč, meni je to važno da kolegi iz regiona drži svoju reč, rekla je ona. A dobro. Da, držanje reči je jako važno. Kaže, šta, opet smo u dobrim odnosima s Makedonijom? Mm. Pa kako ja sad ženi to da objasnim, pomagajte. A da, ovaj čovjek... Ima jedna dobra knjiga, zove se 1984. Ne. U kojoj država koja se zove Okeanija stalno vodi ratove sa druge dve države na svetu, Eurazijom i Istazijom. Mm. I partija koja kontroliše sve živo, stalno izmišlja te ratove i premešta ih. Malo su u ratu s jednima, malo s drugim, u miru s jednima, u ratu s drugima i onda ovo je ta situacija. Znači, Okeanija nikad nije bila u ratu sa Istazijom, Okeanija je uvijek bila u ratu sa Eurazijom. To će se promijeniti. Tako ti je i sad bilo. Znači, ona histerija od juče je danas poništena. Ovo je sve bila samo vežba. Histerija je učiteljica života. Smirite se. Zapamtite. Lagano, histerija est magistra vitae. Tako je, smirite se i lagano krenite ka najbržim prostorijama Srpske napredne stranke po novu dozu stvarnosti. Drugovi, dobrodošli u partizansku eskadrilu. Alarm sa Mlađom i Daškom. Slušali smo ploču Jugoton i Čarno-bijali svijet poljske obrade jugoslovenskog novog talasa. A zove se Jugoton and Kazik, je li Kazik band? Pa verovatno je da, Kazik je taj sastav koji izvodi. Jugoton je cijel projekat. Da. Taj. E, mladine, znači, čuješ zašto, zašto Kosovo ne može da bude u UNESCO? U UNESCO. Zato što su oni palili naše svetinje. Aha. Kažem, ovako, 28 ljudi poginulo tokom pogroma, 35... Da, svi znamo to 2004. godine, šta se skršavalo? E sad kao, vlada Srbije putem 27 izaslanika neprekidno lobira u svetu protiv prijema Kosova u UNESCO, iako tu temu niko još nije stavio na dnevni red generalne konferencije, stvari bi u narednih mjesec dana mogli da se promene. Aha. I evo, kao, oni su palili naše svetinje. Je to deo prihvatanja realnosti? To, ne, mi tu i dalje se opiramo kao onako, da. Što bi se reklo, kao magare čije su prednje šape na navoljenoj tepsi. Mm-hmm. Nego, interesantna mi je logika po kojoj lica ovo zaključuje. Znači, oni su palili
u onim pogromima, u onim masovnim ludilima 2004. Mm-hmm. I sad ne mogu čuti. Dakle, po toj logici mi ne možemo da budemo deo novog... Palili su crkvove i lomili grobove. Ne, znači, po toj logici, ako si nešto palio i pustio rulju da svinji i pravi sranje, da, znači, po toj logici mi ne možemo budemo deo nikakvog diplomatskog sveta i smo palili ambasadu. Da, da, da. Isto tako. Znači, bukvalno ono kao kažu, da, dobro, okej, okay, mi ne možemo budemo primljeni u UNESCO, zato što eto jednom kad smo imali izliv idiotizma masovnog smo napravili to što smo koji smo sami organizovali. Da, dobro, da. Kao, e, kao, a ovaj, dok si recimo mi kod nas ovdje, mislim, znaš ono, jasno je da je 2004. kada je ta rulja krenula i kada je niko nije zaustavio i kada je napravio to što napravio, jasno je to bilo prečutno saglasnost oni koji bi to trebalo spreći. Isto kao i paljenje ambasade i diplomatsko konzularnih predstavništva u Beogradu, džamije i ostalih stvari, to je isto organizovala država. Ona je organizovala mlada država Kosovo, a ova organizovala stara sa tradicijom od dva veka država Srbija, koja je isto svoje ove, bezumnike pustila sa lanca to veče. Isto se pravi blesava, isto ih ne procesuira, isto već koju godinu ulazimo u to da zemlje čije je to čisto ambasade bile, a koje nisu baš Mickey Mouse zemlje, koje su nekako zemlje koje ne zaboravljaju prekršaje i zločine. I koje teraju da se pogotovo učinjene njima. Da, da. Pogotovo učinjene njima. Uvek samo učinjene njima. Nikad ne zaboravljaju. Ove, tako da, znaš, po toj logici bi bilo kao vi ne možete budete član ni Ujedinjenih nacija, ni bilo kakvog međunarodnog protokola ni diplomatije, zato što ste grupa ono kao, zašto ste rulja koja pali ambasade? E, mene zanima sad koliko dugo mi možemo da se opiramo i koliko je zapravo naša moć lobiranja jaka i dok ovo može da traje. Sada nemam pojma kako ti da li to ide neko prostor. I sad, ajde da se politički si ovako... Ta tela, da, šta mi za ovaj, možemo da budemo, ako, da budemo pametni? Pošto će jednom da pametni, da se desi. Bi da glasamo za prijem Kosovo u UNESCO, ali pošto nismo pametni, pošto onda to, ovaj, pošto će to da se desi, šta mi možemo kao da, da šta može biti naša čar od svega toga? Ne. Recimo da traje, znaš da uvijek budeš kao nešto, aha, evo, ja ću ovo, učiniti zato, svoj ustupak, ali zato nam dajte ne znam šta. Mi smo majstori, da, znaš kao, mi smo majstori kad nam se nešto prvo ponudi, kad treba nešto da se odredi. Da to odbijemo. Da to, od, mislim, znaš, ono, naprijed dođe neko kaže, evo ti, odbijemo evo ti moraš sad prvo i najbolju opciju, a kasnije čekamo da dobijemo ono najbolju. Pa ne, najbolju. Ako bilo kao, evo, znaš kao, moram da ti udarim šamar, ti kažeš, ne, ja kao, za mjesec dan ću doći da ti šutam. Ono. Nema veze, ja nikad nisam dao. Hoćeš taj šamar i da se posle budemo okej, okay, ili ne. Ono kao... Ne, doći ti za mjesec dana. Jedno dobiš do... šutanje. I onda ti misliš kao... Doći ti mjesec dana da ja skupim ekipu. Ne, da, to je to. Da, rekao, da, i onda niko da ekipe ne dođe. Uzet ću ovo za mjesec dana i to ti pomisliš kao ovaj će garant za mjesec dana da stoji tu u viteškom oklopu sa još 50 ljudi i na obrazima ćemo biti šiljci i niko neće smeti da mu udari taj šamar. Aha. Kada on ovaj došao još golji nego što je bio pre mjesec dana. Bez ikoga. Bez ikoga. Da, oni koji su pujdali. A ovi stigli. Su prešli na stranu ovog što došao da ih šutira. Da, uvijek je tako. Tako da, ovaj, to je nekako naš faz. Evo, vato da imamo tu politiku ponovo ubi konja idi peške. Ne, ubi konja idi peške, nego to je najbolje što mi uvijek od momenta kada mi nešto percipiramo kao nepravdu, za nas tu počinje istorija. Da. Znaš kao, sve stvari, kako je počeo problem? Problem je počeo 99. kad nas je NATO bombardovao. Stvarno, tad je počeo. Ne, i tako sve. Postoje ti neki mitovi koje su ugrađeni u sve ove naše balkanske jadne zemlje nastale raspadom super zemlje, gdje ono kao ti imaš te neke bukvalno svetinje koje ne dovodiš u pitanje. Ne. Ti ne možeš da kažeš da je bombardovanje 99. ono otprilike bilo you had it coming. Ne. Ne možeš da kažeš da, znaš, moraš da se zgražavaš na prazno, kao što u Hrvatskoj imaš kult domovinskog rata, kult hrvatske države, to se ne dovodi u pitanje. Ne, s jedne strane, tipa, ono, tamo ne smiješ da kažeš da je Oluja bila ono, protka na raznim zločinima i užasima, pljačkom i etničkim čišćenjem. S druge strane, ovdje ne smiješ da kažeš da, eto, ni Oluja nije baš nijotkuda došla. Ne, ne. Znaš, i onda to tako, ja, mora, svi moramo se pravimo blesavin u svom čošku. Istorija i kad počinje nam se desi od trenutka kad smo to odlučili. O, istorija počinje od trenutka kad mi percipiramo da nam učinje nepravdu. Pa to je ono naše staro šta su oni nama radili. Kako je došlo do toga da uopšte pričaš o tome da Kosovo bude u UNESCO? E pa, idi sad unazad pa ćeš stići do toga zašto to sada moraš da prihvatiš. Niz loših poteza organizovanih. To, kako ti to vidiš? Ti vidiš da ono kao kad si stigao do toga da možeš da vadiš zub, ti si mogao, imaš si godine da popraviš taj zub, vidiš šta ćeš s njime. Mogu si stigao do toga da vadiš zub, gledaj. Mogu da izvadiš živac. Pa mogu si sva, ne, mogu si da popraviš zub. Pa to je prva stvar, to nisi uradio. Znači, kad si mogao, mogu da ideš češće na preglede kod zubara, da ti kaže čim nešto počne da bude loše. Onda si mogao, kad si to propustio, mogu si ne pomenuti, kad si video sam bez zubara da nešto nije u redu, onda si mogao to da saniraš. Pa kad si to propustio iz ne znam kojih razloga, mogu si da odeš da izvadiš to što kažeš živac. Sad si stigao toga da ti čupaju zub, od kog manje više nije ostalo ništa, tako, samo korenje viriš iz krbotina gore. I međutim, ali vidiš da je to tvoj vekovni ali zub. Ali si ti odlučio da je to tvoj vekovni zub koji više ti sada, sad ti mnogo više smeta nego što ti ičemu koristi u vilici. Wow, Levelers, Hope Street, vidite našeg moćnog portira što se suočio. Šta kaže? Nemam frke ni da se povuče crta i kaže,
želji više nema gledanja u istoriju, jedino tako može nova Juga da svane. A, bravo, bravo. Neka oni ili bar Daško priznaju kog je porekla Đorđe Kastrijuc, evo priznaju, Đorđe Kastrijuc Skenderbeg je Srbin iz Republike Srpske. Tako je. Evo, za sva vremena nek se jedno. Da se zna. Čovjek, evo ga, iz Laktaša, junak. Da, ne znam Srbina, tako majke, je, ali laktanje mi došao da ti mora da sigura. Evo, priznajem ja sada više da ne slušam a više o tome. A sada popiš litru istoimenog pića. Ajde, šalim. Najskap ovdje kod mene i onda ću razgovarati. Ja sam uvijek spreman za dobro susjedske odnose u alkoholu. Tako je. Igra si Billy Idol na spratu svoje kuće, a majka spremila ručak pa ga zove. Billy, aj dole! Ovo je bio najbolji fazon koji ćete čuti u emisiji. Dobro. Ovaj mladene da vidimo mi kako čovjek da kako njemu pravo kako ime William neko ime neko skinsi ime. Da, neki William Butler, ne, ba, nije, nije nešto nije, kratko bre. Ne, da, da, ne mogu setiti William nešto. Nije Billy Bragg se zove tako nešto. Ovaj kaže ej Raja, slušao sam podcast prije neki dan vezan za Sarajevo. Ne znam ste čuli kako se sada dijeli grad. Da. Ima istočno Sarajevo, ima blisko istočno Sarajevo. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra pora. Pora. Ajmo, mladene, mi da vidimo nacionalni simboli. Ej. Vidi, meni je malo grb zastave himna. Ma kako meni fali nešto. Ma šta ti fali? Ja sam čovjek patriota i jednostavno, meni nacionalnog naboja i ponosa nekako nikad nije dosta. Jako ja bi se i nabijao i ponosio. Nacionalni ponos se najbolje neguje, a kada je jedna monolitna stranka na čelu države i kada ona upravlja, ali pitanje je ko će biti na čelu te stranke. Vučić odredio svog naslednika na čelu stranke, meni je važno da se oh my God. Meni je bitno jedna stvar, a to je da se stvori da ta funkcija postane nasledna. E meni je drago što si ti znaš, ono, da jednostavno da ti možeš da proglasiš svog savladara. Pa ruska stranka je to. Pa stranka je, znači ono, njegova preći, on tu može da reći što će, nego mi se sviđa što si ispravno si moj šlagvort protumačio kao poziv na jedinstvo partije i države. Pa, i nemoj mi to razdvajati. Partija je država. Pa zato što su svi ljudi članovi partije. Apsolutno, to ću ti kažem. I sad kome dati nego najboljem čovjeku koji se pokazao kao najbolji za to, a to je Stefanović, ne Karadžić. Nebojša Stefanović, Nebojša iz Beograda. Nebojša iz Beograda i naravno ide ona fotografija gdje Vučić grli njega, a on iskrije mu naočare, a on se naslonio kao... Znači, kao mene fotka. Baba kad je zagrlila nakon što me spasla od ono tri starija dečaka koji stali da mi uzmu pare za uđe. Ne, više, kad je onako zagrli što si ono prošao skroz odličan na Megatrend. Može, ne, pa dobro. Znači, ono, više, kod Nebojša ima čak u izrazu lica se tumači skoro spasenje od nekakve brige. Kao da mu je odneo neki bol. Znaš, kao da mu je... Ne, neko zlatni retriver kad vidi svog gazda. Može i tako. Mislim, ja sad ne bih da uvredim zlatnog retrivera, a ne bih da uvredim Nebojšu. Da, znam, proveriti pantalone Nebojše, ne dali su suhe. I utisak da Nebojša malo je pustio, a malo se i trljao njegovu nogavicu. Pa, mislim, sve što retriver radi. Znaš, retriver iskoristi tu priliku kad ti maziš da malo naskoči, da Karminđić obriše. Nebojša jednostavno tako, kako ti kažem. Izađi Karmin, obriše tvoju nogavicu. Mislim, šta je takva situacija? Recimo, Nebojša kad se razboli, da bi... pošto on... Kad se Nebojša razboli, Vučić, da bi Nebojša dobio medicinsku negu, Vučić mora da ode kod proktologa. Razumiješ? Eto, toliko su oni srasli. Tako su bliski. Ministar policije mogao bi uskoro od Aleksandra Vučića da preuzme šefovanje SNS-om. Supravo da bi bili policijska država. Baš prava, ovako još uvijek nismo skroz. Ja sam za ozvaničenje. Ali stani, naprednaci su uveliko spremaju i za beogradske izbore. Svi smo rekli da to je jedna od najvažnijih stvari za njih. I isterali su svog aduta, odnosno aduticu. Adutkinju. Adutkinjine, i to ne kod drugi, nego Irena Vujović, stara 34 godine. Irena Vujović, jedina dama na čelu beogradske opštine, završila je fakultet za međunarodnu ekonomiju na Megatrend univerzitetu. Fuck yeah! Znači, ako neko ima stručnjakinja. Ako neko ima facu s Megatrenda, Irena Vujović ima stvarno znači, poster girl za billboard za studirate na Johnu Nesbitu. Da, znači takav znači, Megatrend. Tipa ono kao idite na naš fakultet da budete dobra riba. Ne, ona je baš ono kao sinonim prelepo, svega što... Megatrendstvo jedno svega što SNS predstavlja. Opšte Megatrendstvo i SNS-stvo. To je to, onako lepa, ima u tom pogledu ima tu nesputanu ambiciju da je tačno se vidi, u očima je vidiš broj leševa koji je spreman da pregazi na putu ka uspehu. To su šestocifreni. Inače, i pohađa doktorski studije na fakultetu za poslovnu. Za doktor Etker, da. Ne, jako mi dobro ovo, znači, doktor Živagovski studije na, da, na fakultetu za doktor Etkerstvo. Jeste, predio doktor Martins i doktor Čizmama. Da. I Dr. Doom, Margot. I Dr. Feelgood. Ali ne Dr. Feelgood, band koji mi volimo, nego oni ćelavi kreti. Zdravko. Posle izbora 2012. i 2014. izabrana je za poslanicu u Skupštini Srbije. Munjeviti uspon. Tada je proglašena za mis parlamenta. Pa ste
To su kvalifikacije, pa to za to smo se borili, pa hvala Bogu. Posle izbora 2014. gradonačelnik Beograda Siniša Mali imenovaju je za pomoćnicu gradonačelnika zadužena za oblast društvenih delatnosti. Ona se, ona je na čelu opštine. Čega je morala, ne znam. Ko je? Zupiću sad. Ne, ona je na čelu neke gradske opštine. Da. Sad ne znam ko je. Ali uglavnom na čemu, na čelu jedne beogradske opštine. Na čelu je piše. Da, da, da. Na čelu piše. Nakon lokalnih izbora izabrana je 4. juna 2016 za predsjedniku opštine Savski Venac. Savski Venac. Ja. Jedan politički idol je aj pogađaj ko? Aleksandar Vučić. Ne mogu da verujem kako sam pogodio. Prve si pogodio. Vomio sam se između Trockog i Kropotkina, ne, ali ne, onda mi je grudilo da je možda ipak Vučić. Samo mi je odjednom sigurno. Tečno govori engleski i ruski jezik. SNS je pristupila 2008. Bila je članica glavnog odbora za članicu predsjedništva SNS izabrana 28. maja 2008. To je žena, to nije reklama, nikom nije lepše nego nama. Ja ti kažem sad da nju isture na ovu na listu i onda kreću lepi bilbordi, lepotinje na bilbordi, milino zagledati i plus će onda krenuti. Zaista oni, osim Vučića, posle Vučića ne može da bude sad i gradonačelnik, to je malo nenormalno. Ideje, kako će da bude? Ne znam. Shvatili Promenit su ono, njihov ono, marketinjski tim je došao ideju, vidi, možda nemamo pametnih i sposobnih ljudi, ali imamo dobru ribu. Ali imamo dobru ribu Turinju. Mislim šta svaku drugu. Kad smo probali sve, sve znači, smo ako probali, ne možemo da stavimo Vučića, a nemamo ništa. Nemamo, a sve ostalo je ono jada šaka. Adekvatno nemamo, probajmo lepo. Probajmo. Probajmo lepo, ali nešto mi je palo pamet, juče sam razmišljao. Ovaj to kao da si gledao njenu fejku. To sad to nije bitno, to je to. Ja govorim o politici, ne, ovaj. Nego sam nešto drugo razmišljao, to je kako mogu naprednjaci da opet naprave da se Vučić pojavljuje. A nemoj im davati sad ideju. Ma ne, to garantić mišljeno. Nego ovaj, mogu da stave sljedeće. Mogu da objedine glasanje za Beograd sa referendumom za novi ustav. Da ga navrat na nos zgovnataju i da ga, u stvari mislim, ne tu šta da ga zgovnataju, neće nas na samo da im kazati mi za EU šta treba da piše. Pa sve mu treba da izbaci ono. E, sad, fore. Treba da izbaci ono i za kokosovo deo. Sve jeste, ostalo jeste, je okay. Preampula. EU zabule za sve ostalo dok to ne rešimo. Ne, to treba prilike da ta, to, kao da se po ustavu vidi. Sad oni treba to da prodaju, znači to nije baš lako. Ustav će morati ići na, ili na referendum, ili na nekakvu, ako se ne varam, ustavotvornu skupštinu koja zatim ustav mora donese dvotrećinskom veštinom. Veštinom. Pa ovo jeste dvotrećinska veština. Oni imaju dvotrećinsku veštinu u svakom trenutku. Tako da ja mislim da moguće da će oni nekako spojit će sve u jedno. Raspisati da li izbore za tu ustavotvornu skupštinu. Oj, izbori iz tri dela, opet ćete biti cela. Ili će doneti predlog ustava koji će biti na glasanju i onda će ga slepiti sa izborima za gradonačelnika Beograda, jer onda može opet cijelu stvar da nosi Vučić svojom njuškom kao predsjednik države, jer će to biti a opet državna stvar. A ovog će proturiti, tako je. A ovo će, ovo će, ona će biti samo lepotinja. Pas kroz rosu, što smo rekli. Tako da će imati Vučića kao mamac za svoju ekipu koja je glasa kao sumanuta. Pa to ne bi, bi pojao ni pas s mačkom, a u Srbiji će proći. Plus će imati ovo što smo mi rekli, ovo lepo lice za bilborde na lokalu, iznad kao, neće to biti nešto. Biće onako, hoće biti moći čuvara, ja imam jedno pitanje, hoće biti čuvara bilborda da recimo neko ne dođe da, kako bih rekao, na tu sliku. Evo, ti prvi mladene, da li bi ti imao srca da, da crtaš brkove Ireni? Pa ne bi. Sirena zove? Irena, da. Bi ali biće ljudi koji će možda u toku u okrilju noći hteti da se čuo si za u nedostatku samo magazina erotski dodir hteti da. To je u redu. Što je u redu? To je plus. Šta ako recimo baš u tom trenutku čovjek koji je zadužen za čuvanje bilborda istrči i on primi metak? Kažem, neće ga biti. Neće ga biti. To su samočuveći bilbordi. Jednostavno, čuo si za samodržeći čarape. Čuo sam. Ono su samočuveći bilbordi. U manifestu komunističke partije Karl Marx i Friedrich Engels su iznali osnovne principe naučnog socijalizma koji će postati ideologija radničke klase u borbi za socijalizam. Alarm sa Mlađom i Daškom. Let's free. Dinko iz benda What's on TV Mama, Luft Inspektor, pozdrav za njega, 8 sati i 42 minuta je. Evo sad kaže, je li vam liči vladarka Savskog venca na Jessica Biel? Malo, malo poliva, jeste. A pa onda jeste, tu festival, festival groznih seksističkih šala u porukama na račun crtanja brkova, čime, kada, kako, pa, koliko, vidi, to koji su, nećemo čitati, ono, ali jasno vam je. To je sve ono što ja nisam izgovorio, a pomislio tako je, pa zato mi imamo naše slušalce. Da oni napišu. Spremni uvijek da stvar dovedu do kraja. Ove, ko je htio da prska brko, da crta brkove? Kaže, mladene, sad si pretjerao, uvredio mi se retriver.
Izvinjavam se, neću više. Nešto poredio si ga sa Nebojšom iz Beograda. Da, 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 nisam te. Mislim, ljudi imaju kućne ljubimce da ih jako vole. Ne, ja sam... Kako bi se osjećao čovjeka da mu psa uporediš sa jednom takvom kreaturom? Jes, personom, upravo si. Ne, ja sam se odmah izvinio i izvinuo. Kaže, ovdje... I psima, ovaj, i retrieverima, i psima uopšte. Ovdje u Berlinu ima stvarno svega, oguglo čovjek. Ali ne lezi vraži juče u metrou, svi u mene gledahu. Suze lijem, umirem od smeha, Đorđe David Van Gogh i Galija od prošle nedelje, pokidali. Dobro, čekajte, bit će i danas i četvrtak. Bit će i danas, ovaj, hvala. Ne znate što smo novo spremili sa, ovaj, sa RTS-ovog sajta. 8 je i 43, mladene, vrijeme da se osvrnemo na nacionalnu simboliku. Ne, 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 ovdje fali malo, ja sam gledao našu prostoriju gdje se mi nalazimo, malo fali uramljenih slika ličnosti. Ne, to, ne, ja ne bih rekao to. Nego šta? Rekao da fali patriotizma. Fali patriotizma, ti da. Ti pogledaš ovo našu prostoriju, to visi samo plakati od pornića, rock bendovi, nekakve gluposti, sovjetska propaganda. I... Sovjetska avangarda i rock and roll. Rock and roll, onako ja. Vidi se da tu sjede dva bezbožnika, o bespatriotičani, ljudi koji nemaju nikakav nacionalni nikakav nacionalni momenat. Znači, jedan ste ljudi lišeni nacionalnog, to tako ne može. Ali Vulin se potrudio da ovaj, se to spreči i stavio tačku na nedostatak slika omiljene nam ličnosti u prostorijama. Zato je tu najgori čovjek na svetu, trenutno Aleksandar Vulin, da ovaj, nam to popravi. Ministar odbrane Aleksandar Vulin potvrdio je još jednom da mu nema ravno kada je reč o podiloženju nadređenima, tako, je, tako kaže današnji Kurir koji je nastavio svoj opozicioni. Ne, ne, Kurir je prebacio mod. Kurir da, da. Sada je u fazonu dobar je Vučić, ali ovi oko njega. Nakon što to smo juče ispravno primetili. Oznakom hitno predložio da se u službene prostorije vojske i ministarstva postave fotografije Aleksandra Vučića, Vulin je otišao korak dalje, rekavši da da iste treba gledati, da to treba gledati isključivo kroz jačanje kulta države. Da, Ana Brnabić je rekla da ne vidi ništa sporno u tome, zato problem, što je portret Aleksandra Vučića nacionalni simbol. E, to je zanimljivo. Ja ti kažem, meni nije dovoljno. A s druge strane moraš jedno ti kažem, možda je ona ovaj, žrtva portreta Tomislava Nikolića, koji možda stoji tamo pre ovog. Dobro, istina. Pa daš, pa im je faza kao da trka, znaš, ako nešto mora da stoji... A da, stavio bi pre, znaš, ono kao... Misliš da ti Vučić je lepši od Nikolića? Nije mi lepši. Pojavno. Ne, ne, nije, nije. Nije mislim, to mora tvoja trka, baš pa stvarno. Pa nije, znaš, kao nekako mi je... Što kao kažeš, kao izbaci jamboliju, unesi da. Radikalski regal. Da, jeste nekako, malo neprijatno. Sve ružno na svoj način. Da, da, da. Ništa nije lepo. Pa nije, ali ovo što je razlika? Ako ćemo, ako je linoleum Tomislav Nikolić, onda je ovo jambolija. Znaš, pa sad kao šta hoćeš? Pa mislim, znaš, kao, to. Kao da pitaš majku kojeg sina narkomana više mrzi. Hoćete da izbacite linoleum? Koji sin narkoman je više pretio nožem za pare? Da, da, to je kao, znaš, ono kao skini, ne znam, skloni karirani stoljnjak, stavi, ne znam, ono... Skloni milje sa televizora, stavi Noletov poster. Noletov poster, znaš, da, da, da. Nekako su, kažem ti, sve je Sofijin izbor. Ne, Sofijin izbor, bukvalno, ne znam šta. Šta god uradiš, pogrešit ćeš. Kaže, odgovarit će na pitanje kako je moguće da se postavi fotografija predsjednika kada je u vojsci zabranjeno partijsko organizovanje. Vučić je na čelu SNS, Vulin je odgovorio da član 111. Ustava navodi da predsjednik Republike izražava državno jedinstvo Republike Srbije. Tako, stranačko državno jedinstvo. Tako je to nešto. Izražava stranačko državno jedinstvo gdje nemojte su stranka kroz i država jedinstveni po jedan pojam. Nemojte to posmatrati kroz predsjednika koji vam se ne dopada. Kroz predsjednika koji vam se ne dopada. Posmatrati isključivo kroz ustav i kroz potrebu da se uspostavimo kult države Srbije. Dakle, ovaj čovjek... Kult države Srbije, Srbije ne, ono, kako. Ja ne mogu, znači, Vulin, ne mogu. Ti znaš da se ja pretvaram u Mr. Hyde-a i da iz mene kreće ili Harvey Oswald. Hoće da kažem sljedeće. Tako da, predsjednik Republike Srbije komanduje vojskom, komanduje vrhovni komandant, u vojsci gospodar svih zveri na kopnoj moru, da. Ja stvarno ne znam, ovo je kao Idi Amin. Da, gospodar svih zveri kopnoj mora, slatkih i slanih voda mladene. Ja svoj duh i ne, svoju jeste volju... Ne, ovo vlakački, moramo reći da je ovo vlakački. Mislim, kao, imam jednu ideju šta treba, fali vaših više vaših slika po prostoriji. Da. Mislim, malo je ono, kako bi rekao, baš ono, u vlakačke faze. Šta meni fali, pita Vučić, šta meni, neko ima neko da ih nađe neku manu, onda volim sjave. Previše ste skromni. Da, onda znači, sledeće. Primeti nešto. Fali vaše, treba vaših portreta Mane, u nadprirodnoj veličini. Ja svoju ličnost i volju vežbam tako što meni se prirodno, znači ono kao, prirodno sam baš daren tako da na svaku izjavu pojavu lik postojanja Aleksandra Vulina odgovaram željom za nasilje. Znam, e, ali ja ovaj sam pokušao... Čak toliko da si spreman da se preseliš na novo nasilje. Da, ja sam... I uzeo si tamo ja sada, da bi to suzbio sebi, ja sada pokušavam da čak, pazi, polemišem sa njegovim idiotlucima. Da, ja u glavi, recimo, smišljam šta bi ja sa njemu odgovorio. Ja se u glavi nadmudrujem sa njime. To je umjesto jednostavno samo se mašim za šta već deda ima u natavanju. E, pa nema što sada više. E, to je problem. To je problem. I, evo kao, evo idemo od početka. Znači, nemojte to gledati kroz predsjednika koji vam se možda ne sviđa. Kako to da takve glupe ideje o kačenju
ovaj, slika mogu da dođu samo od predsjednika koji mi se sviđu. Kako recimo Đinđić za svog mandata nikad nije tražio da vise njegove slike? Kako recimo... Znači što nije imao Vulina da mu predloži? Kako recimo čak i kralj samoljublja Boris Tadić to nije predložio? Da. Bilo slika Boris Tadić? Pa nije bilo, mislim. Može ga neko privatno držao iz... Znači što niko nije hteo da stavlja njegove fotografije, on je uvijek bio lepo obučen. Znači, hoću da kažem ako je Boris Tadić odoleo. Ako je Boris Tadić odoleo, čovjek koji može čak imati od lekara potvrdu da mora da gleda svoje slike. Kako je taj odoleo, onda ne vidim razlog da se Vučić dozvoli. Ma što da se dozvoli, bre? Ono, ako si drugo, kako je rekao, Vučić jačan... sam, bre, štampa te slike. Kako je rekao, jačanje kulta države Srbije. Države Srbije, da, kroz jednog čoveka. Poštovani Aleksandar, kad kažem poštovani, mislim najgori čovječ na svijetu, mrzim te. Ovako, jačanje kulta Srbije se ne radi tako. Znači, ljudi koji, kako kažem, ljudi koji su... koji se vlože na svoju zemlju u drugim zemljama, jel kao stanovnici zemalja... Ti možeš biti patriota i voliti svoju zemlju, a da se ne slažeš sa predsjednikom, a on baš ništa. Ne samo to, nego stanovnici zemalja u kojima je kudi kamo kult te zemlje jači, su do tog stadijuma došli na sljedeći način. Znači nisu kačili, nisu počeli od kačenja slika predsjednika, to su, do toga su stigli na kraju ili nisu, što je još bolje. Mi se moramo primetiti da recimo u američkim zvaničnim institucijama uvijek stoji slika aktualnog predsjednika u svim ambasadama. To mi je dosta čudno, to mi je dosta ovako severnokorejski od Amerike. Kako ne? Ne bi očekivao, ali tako je. Ali recimo te zemlje na koje... Čekaj, da li se sećaš, ništa te prekidam, da li se sećaš momenta kad je ovo isto bilo se sa slikama Tomislava Nikolića? Da. Sećaš da je bilo isto da svaki, da ambasade moraju imati u, da. Baš u svojim prostorijama... Ali Toma Nikolić je otišao korak dalje, Toma Nikolić, stari šumadijski preprodavac i nakupac, da. Je imao moment tipa ono kao, jedna firma će proizvoditi te standardizovane slike kakve morate imati. Da, a to firma će biti sad ću ja sam izvući na desk jetu i uramiti kod Ramđije kupiti. Je. Ne, mora, pa zna se, mora biti znači, koja. Znači neka njegova, ono, moj nečak, moj nečak import će da pravi svima slike. Ali Tomine sve slike su bile sa šešeljovim likom na majici ili sa ono SČP ili sa ovaj radikalskim bedžem. To je bio problem. Morali su da angažuju ekipu koja će jako dobro zna Photoshop da to ukloni. Da, ne, ili fotografa najgore da napravi nove i dok su oni stigli da to podele svim našim diplomatsko-konzularnim predsjednicima. Ovo je prestao da bude predsjednik. Međutim, ima nekoliko sad stoji. Sad treba Tominu sliku zameniti Acinom. To je onako dosta interesantno. Da, to će biti, nego hoću da kažem za jačanje kulta države. Kako se jača kulta države? Ti dok stigneš do ovog okrekačene slike, ljudi koji vole jako, baš onako u smislu ne napiju se na slavi pa viču i uzvikuju mahnito ime svoje države, nego nekako jednostavno vole, kako rekao, poklonici su kulta države kroz plaćanje poreza, radovanje da joj se vrate kad slučajno odu u inostranstvo i tako sve ono što mi ne osjećamo normalni ljudi u Srbiji. Jako dobro rade svoj posao u nadi da će i ostatak ekipe oko njih početi da radi svoj posao. Verovati, oni i žele dobro. Pa vidi, za početak država Srbija... Nećeš verovati kako to počelo. Za početak država Srbija mora da počne da voli svoje ljude. E pa to je ono što je razlika između država i inostranstvo. Ti ljudi koji vole države u kojima žive, ih vole uzvraćaju. Zato što država voli njih. Oni više uzvraćaju državi ljubav. O tome se radi. Oni zemlju uzvraćaju ljubav jer su eto primijetili da ih zemlja ne maltretira. A ovdje se naši narodi uvlače svoj državi zato što je se plaše. Dok je naša zemlja, naša država u najboljem slučaju muž koji nas bije sve. Mi smo svi njegove nejake supruge, a on je siledžija sa aparatom represije koji večito nam vitla kožnim kajžom sa teškom mesinganom kopčom nad glavom. I mi smo nekako više onako, kako ti kažem... Više u potrezi sigurnom kućom. Stalno, a dok je ne nađemo, tu smo i eto trpimo. I sad nas je još natero da držimo njegovu sliku. Imam dobru ideju za sliku. Kaži. A slika Aleksandra Vučića da se postave kamere u oči. I da onda kad okačiš, da istovremeno sve to lepo radi i snima, dve male kamerice, snimaju to... U Vučićeve oči? Da, u tu sliku. Znači, to sad može tehnikom. Tamo jedino mogu, kad bi recimo postavio kameru Vučiću u rektum, ne. Onda ne bi mogao da imaš njegovu sliku, nego recimo drugi. Sliku Nebojše Krstića, sliku tih koji stoje pred rektumom i čekaju red. Znači, tako da mora u oči, mora. Radio edit. Radio edit. Uvijek će mi biti smešno kako sam ocekao kraj ove pesme i nazvao to radio edit. Što si odličan, to si jako lepo rešio. Pravi si, producentski sam to. Naravno. Tako bi se rekla, kaže ovako, u inostranstvu moraš voleti svog predsjednika, bar ko majka dete za ostalo razvoju, bež ga tvoje. Da. Vladi Vostočani kažu, nema naroda napaljenijeg na svoju državu od Rusa, ali ja nisam nigdje vidio slikačika vlade, sem u kancelariji gubernatora. Pazi, oni, nema potrebe, Putinove slike vise po Srbiji. Ma da, zašto bi bilo? Nema šta će po Rusiji. Nema potrebe. Nema potrebe, ovdje ljudi na majicama sami,
nema niko da im kaže. Sami štampali. Sviška su bili ono, a sad američki izbori, koliko je bilo Trumpovih, ono, kaže, bio borda u je zvezda Srbija. Kuma jednog prominentnog preduzetnika sa severa. Sa severa Kosmeta, predpostavljam. Ne znam, sa koga li je to. Mi smo svi taoci preduzetnika sa severa Kosmeta. Samo neka radi to što radi, pa će ekipa iz kasarne pre izaći iz kasarne da mu nabiju Noru i Lazara i Lazara 2 u... Ne, ovi, zaista je, brine me, naša, ona, ta populacija megatrendaša koji su se uvukli u sve više i više dobre, pore, brate, ove, mili, to je to postalo, kažem, ali ne, ono, naš, kao, megatrend je postao, kao, postao novo je dobro. Pa nije, ne, znaš, ono, dobro, to je jako normalno. Važno da bi postao normalno, da, normalno, da, znaš. Pa mislim. Znaš, kao, sve je lažno. Pa dobro, vi što, ovi što ih interesovalo da se zaista bave... Lažne, ljudi sa lažnim diplomama, čuvaju nas, ono, lažni vojnici, lažni policajci. Naukom na bilo koji način su otišli tamo gdje to može se raditi. Naravno, nažalost. Jer ostali su ovdje ovi što ih... Zar nije patriotizam otići u inostranstvo i raditi za drugu državu ono što tvoja nije država zdrav razum. Nije, ono što ti tvoja država nije omogućila. Nije li je zdrav razum. Kod nas je često, kako ti kažem, kod nas šta je problem? Patriotizam? Pa ne znam šta je. Patriotizam je otići u inostranstvo, raditi tamo, zato što ti država tvoja nije omogućila da se ovaj i finansirati revoluciju. I onda ulagati svoj život tamo da bi se posle došao ovdje i trošio penziju. E, može. Jel to je taj neki život ono, u Srbiji. Pa mislim kako ti kažem, naša država se oslanja na to da će neko otići tamo raditi i slati ovdje pare. Naša nama. Država, ja mislim da jedno 70% je živi od novca koji stiže iz Austrije. A to je ozbiljna, ozbiljna. Odakle novca u Srbiji kad se ništa ne proizvodi? Što kažu stiže iz ono do deviznih penzija i od ono novca koji doznaka naših tamo što žive. Noši ljudi šalju u svojima. Što kažu u crtaču elita, ovaj, kad ovaj, gleda zadnju epizodu na utakmici, kad kao ovaj krenu navijači da biju Teslu i se koći da biju i Vuka Karadžić, ovaj kažu, ja sam iz Beča, a brate, ti si pravi Srbin, i puste ga na miru. Onako. Tako da pravi Srbi su u Beču, naravno. Da, naravno, pa gde oni nam omogućavaju ovdje da nešto malo živimo. Ali ne znam, znaš, problem sa srpskim patriotizmom što je toliko u koliziji sa zdravim razumom. Da. Ne moraš većito u životu da biraš između osnovnog patriotizma. Ne. Čak ne ni onog nekakvog ružnog, napadnog, vulgarnog, nego ovog baš stvarno, onako tip, hoću kažem, skoro pa prirodnog. Prirodni patriotizam. I zdravog razuma. Što je normalno, da. Znaš, kao tipa, volim odakle sam. Znaš, i želim da tu odakle sam bude lepo. Pa sad šta god to bilo i kao god se to zvalo. Ali kod nas je više želim opet... da samo meni bude lepo. Pa ne, onda... ne da tu bude lepo, nego da samo meni bude to je, lepo. To je kolizija s patriotizmom s jedne strane. Pa to ide kod nas, tako ide kod nas. To je smrt patriotizma kod naših upravljača. Zašto ne bi onom pored tebe bilo lepo? Ne može, njemu moram crkne krava. To ti je smrt patriotizma u vladara. Aha. Smrt patriotizma u podanika, to smo mi, ne. Je taj što je patriotizam često opasan po život. Ne. I često je onako, kako ti kažem, ako oboliš od patriotizma bilo kog oblika, znači da si budala koja je aktivno radnja sobstvene propasti. I onda dok se to nekako ne reši, jel, nećemo moći oba, nećemo moći i jare i pare. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Slušali smo Kuća odbola, Pala domora, oj Marice, mlada krčmarice da neće vina. Džampara. Ove, kaže, spremam komšinicu za ispit na megatrendu. U Zagradi stvarno nije seksi sredi. Samo zvuči dobro, spremam sam komšinicu. Za ispit na megatrendu. Priča iz Voyera. Priča iz Panerotike. Spremanje ispita. Spremam sam komšinicu za ispit na megatrendu. Jo, pa to je, ne? Komšinicu spremam, inače kao Zvezda Grand u 16. finala. I kao, dolazila, ja sam kao stidim... Trpaju je stalno da neću, trpaju je non stop da neće uspjeti da se probije. Da. Međutim, kad je došla kod mene, sve je bilo puno lakše. Da ste preloše, da, erotski pričko. Da. A ja sam stidljiv momak koji se, eto, svojih već kao 18 godina nisam bio s devojkom. Da. E, onda, svaka priča isto ide. Svaka priča iz erotsko, iz ove erotike, iz Smokvinog lista, iz svih drugih, iz Vrućeg kaja, iz svih magazina nevjerovatnih koje smo čitali kao deca, početak ove pesme, su bile identične. Početak ove pesme je podsjetio na one klinice Chris Cross, Jump, bio mi zabavan, pozdrav iz Pančeva. Pozdrav Pančevu, Pančevu i svima ostalima, spremite se da sipate sebi vreo vosak u uši, zato što je četvrtak i zato što smo za vas ovaj put izdvojili... Kao što smo rekli, Peggy Pertes je radio vredno dok smo se mi odvarali. Ronili smo u kaljuzi zvanoj ovaj, izdavaštvo Peggy Pertes. Tako je neki način dumpster diving to što mi radimo. Da, jest. Znači skočimo i onda kopamo. I onda malo smo bili milioneri u blatu. Kako ne. Tako da izvukli više smo. U blatu manje milioneri. Izvukli smo to zla. Ja sam, znači, danas ćemo se, dve pesme ćemo vam pustiti da boli. Jedno je, znači, najnovije izdanje ovaj, Peggy Pertesa, Boleće, u pitanju je borba za rock, koja nikad ne prestaje, nažalost. A drugo je borba za hip-hop, koja isto ne prestaje. Još više, nažalost. Go Betweens.
Slušaj, goli između jeste. Par poruka. U 9 sati 13 minuta. Par poruka pre nego što vam... Goli između par poruka. Pre nego što vas silujemo uši. Danas se usvaja jako bitan zakon o poljoprivrednom zemljištu za koji se priča da uvertira za tenis zemljoradničke Arape I da pokupe zemljište. Sednica odbora za poljoprivredu je trajala 5 minuta I 17 sekundi. I sve su vam dogovorili. Naš Laufer nam javlja. Dobro jutro, pao sam sa skejta. Spustao sam se niz kamenicu kad me kočenje izdalo I daska nastavila bez mene 1 km. Sreći da me neki šleper nije prešao preko lobanje dok sam ležao. Sad hramljem. Nije loše, živjela sloboda. Čekaj, o, skejt u kamenici, pa to je ekstremni sport. To je, kako ti kažem. To ne bi ni Cory Webster smeo. Pa to je baš zeznuto. To ni Cory Webster dok ga jure bodeži ne bi smeo da izvedi. Prijatelju, pređi ti mostom slobode, ovaj u Novi Sad tu je kudi kamo ravnije, pa tu arči, ovaj skate, ne možeš zeleti, ovo je baš zeznuto. Kamenicu, groblje zezno. Skateboardera. Znači to groblje kolena I lakata I brada. Može čovjek hoće bude junak skirova. Moguće. Mladene, dopusti me da ti sada ovaj bude teško zajedno sa svim vama koji ostali. Ulazimo u servis svet PGP-a. PGP-a, da. Znači preko leta nije se časilo časa, tako da ovaj borili su se za rock and roll. Najveći izdajnici, jel najveći, tako? Da, pa mislim, kako ti kažemo, PGP RTS je dom raznih ovako, dosta autentičnih pojava. Mogu se nazvati domaćim izdajnicima. Mislim, izdaju domaće. Izdaju za domaće. Za domaće, da. Imaš uvijek u tom moru, ne znam, ono nekih devojaka koje su završile etno pevanje na muzičkoj akademiji, samohokih harmonikaša, gluvih gitarista I ostalih. On uvijek se pojavi I u svakoj edici PGP mora da bude jedan borac za rock and roll. U ovom slučaju to je gospodin drug Nebojša Đuranović. Pesma. Ne znam ništa ranije, znači nije poznato da je nekada bio član nekog benda, ne znam, što moguće se te strane mi se čini, moguće nekog od tih Koje tako... Koje godište uopšte? Pa, ne, deluje mlađi. Mlađi je? Mislim, onako ima dugu kosu, bori se za rock'n'roll, poslušam, pusti lagano, a ja ću da vam ovaj, kažem par osnovnih stvari koje treba znati o Nebojši Đuranoviću iz intervjua koji je dao za ovaj recimo Blitz nepoznati. Ovaj kaže ovako: "Pokušao bih da oživim stare zanate. Radio bih na našem jeziku." Kaže, pa bih iz srpskog jezika izbacio sve feminizme I radikalizme I ostale izme. Zatim bi zabranio reality programe. Vratio bi uniforme u škole da deca ne liče na starlete nego na đake. Pa bi onda vratio dostojanstvo klasičnom obrazovanju I klasičnoj umetnosti. Onda bi umjesto novih tržnih centara bi ovaj, otvarao muzeje kojih nema. Pa bi onda, čekaj što još ima. Pa bi ja pustio njegovu pesmu. Ajde pusti njegovu pesmu, čujemo. Pustio sam, ne ide ništa. Zašto ne ide Nebojša Đuranović, kako vas sabotažu? Ne znam. I znam da su protivnici rock'n'rolla. A zašto ima 1800 lajkova njegov video kada ne postoji zvuk? A nemam pojma. Jel to rock? Jeste. Pa to je rock. Slušamo Nebojšu Đuranovića I njegov magični svet boja. Da, prijatelje moj, pa ti... Ajde, Nebojša. Aha, kad Nebojša krene da čisti srpski jezik od feminizma. Pa kad zabrani reality. Pa ovo će, ovo jeste za 202. Pa kad vrati stare zanate. Dobro, rok je, ono, ne mogu da kažem, ono da je... Pa kad uvede uniforme, da deca ne budu starlete. Pa kad Vlada Jet dobije spontanu ejakulaciju od ovoga. Pa hoće, ovo bi Vlada Jetu. A, slušaj, ovo, plaće 202 za ovim. Znaš problem kod ovih ljudi? Što, ja mislim, oni plaču za vremenima koje, jel da, idealizuju, da su bila puna bolja. Umesto da samo plaču, slušaj, Iron Myron ima moment. Ne, ovo je... Ne, ovo su... Ne, šta je ovo? Ovo su osvajači. Ovo su osvajači, da. A da, to je taj natapirani rock. Ne, ovo fali 86. Da, ovo izašlo 1986. Da bi bio... Mladen, jesi imao nekad priliku da proviriš u neki od studija za snimanje PGP-ovi? Pa nisam. Pa ja sam imao I onda uvijek se pitan kako ovakva sranja izlaza odavde. Kako odatle izađu ovakvi užasi? Pa bi trebalo da gruva, ono. Pa mislim I radio Novi Sad imao fantastičan studio, najbolji 70-ih, koji je, mislim, mogu da zamisliš, pa je ono vrlo retko izašlo nešto jako dobro, uglavnom su izlazili ono neki abortusi, tako da to nema veze, ljudi su problem, nije problem ono oružje. Kad Nebojša Đuranović vrati dostojanstvo klasičnom obrazovanju I pravim umetnostima, da. To će zvučati ovako. Pa, znaš šta, nekako razmišljam, slažem se, ne, znaš, postoje ljudi s kojima se slažeš sa nekim stvarima koje oni kažu, znaš, kao kažeš, da, u pravu si, ovo bi bilo super, a onda kad on nešto uradi, ti kažeš, pa nisam mislio tako. Da, postoji pobude, postoji kontekst I ostalo. Mislim, vidiš da Nebojša Đuranović je rođen u opštem mestu, proveo je život I školovanje I rad u opštem mestu I sad je ovaj kandidovao se za gradonačelnika opšteg mesta I pobedio na izborima. Kakav Filip Žmahir koji je otkrio duplu pedalu. Pa jeste malo, da. Pa nemojte da pričate preko pesme, kako da snimim?
kako je to dobro. Institucija sad će ovaj disk jockey odnosno radio voditelj da ćuti od početka do kraja da ljudi mogu da snime na audio. To je to mi toliko nedostaje. A zapravo to nedostaje i Nebojši u njegovom vremenu, njegove pesme. Šta znam, meni je bolje Đorđe Davida, Đula. Jeste bolja stvar. Neširanca Sarsa. Mislim nije da neka referenca, ali ne, ali bolja stvar je realno muzički je lepše stvar, lepše pesma izgrađena. Ovo je 86. Ja da sam glup, meni bi bilo super. A da moraš još jednu stvar znati. 86. izašlo i od peska kule gradima kiše padaju. Ne mogu da sanjam i da razmišljam. Inače, bilo je još boljih pesama. Morao si da se istakneš u godini ili ovakvih ne bi ovo prošlo ni tada. On sada ima svoju, naš peti vratnici za rok, imaju svoju sigurnu kuću u PGP RTS-u i znaju da će im sve što snime biti izdato. Mogu da računaju jednostavno. To niko ne mora da kupi, to niko ne mora ni da sluša. Pa i ne mora, ali bitno je da je najbolje izašlo. Ne treba. E sad ima nešto potpuno drugo. Dobro, ima 1800 preslušavanja. Ne može reći da nema neku. Ja mislim da on može da napuni 100 ljudi. A može ono 100 ljudi da napuni kad dođe, recimo, u svoj grad. Ako ih sve hlorofarmom i belim kombijama doveze, i on onda sigurno može 100 ljudi odvajati, da, apsolutno sam siguran. Ajde vidimo, ko sigurno ima više od 100 ljudi. E pa, o čemu se radi, sad imamo drugu krajnost, ovo je, znači, PGPTS objavljuje te luzire koje niko živi neće ovaj, da sluša niti da zna za njih, jer drugo, ovo ćemo sada pustiti, je vjerojatno toliko popularno da smo jedni ti ja poslednje budale koje nisu čule za ovo i kojima je ovo na bilo koji način čudno. Slušamo Mausa Makija i njegovu pesmu Gaddafi ima dugačak intro. Da, ima, jel da? Sa čemu se radi? Ovo je taj domaći hip-hop, to je ono što ja zovem IDJ TV muzika. I to je ono što ja ujutru u pekari, kada dok jedem tužno proju i močem je sa jogurtom, gledam na njihovom televizoru u pekari. I to su ti, to je ta nova muzička scena, taj lažni glamur, ta deca koja štede cijele nedelje i zadužuju se kod Jelenaša da bi imali za malo Maki. Pa malo smaki, znaš, i onda vidiš to, znaš, taj DJ TV još mora da poradi na tome. Ti dalje vidiš u njihovim spotovima da je autor se zadužio kod Jelenaša, ne bili izglumio 3 minuta glamura. I to sve te mačkice i bazeni i dobra kola, ti vidiš da je to sve pozemljeno i da mora da pazi da ne ogrebe. Hoće li Maus Maki progovorit nešto? Nema, Maus Maki ne postoji. Maus Maki je sve su behind the curtain. Sve su ribe. Sve ove dve mačkice zahtevaju da im se kupi stan u Emiratima. A opasne su i prete fizičkom silom. Sad vi ne vidite spotu. Spotu su one i blago alternativne. Oni imaju starke i nose skate. Ne da ga voze, nego ga nose. Ne, zanimljivo je. I onda ide zarazni refren. Čekaj, ali oni peraju. Čekaj, oni nisu u bendu. Ako nisu, samo se slikaju. A izgleda, dve izgledačice nisu ovo, nije ovo što peraju. Pa kad će one biti, recimo, u nekom upravnom odboru nekog preduzeća? A evo, to je put ka tome. Izgledaju. Moram, stanu Emiratima, mene je to pogodilo. Mene je stanu Emiratima pogodio. Znaš, ono kao, hoću da... Jel u centru Emirata, ili ima neki deo baš? Hoću da idem na sastanke kućnog savjeta u Emiratima. Znaš, hoćim kako to tamo izgleda. Pa zna ona da, da u Emiratima se sedi na ženama u sastancima kućnog savjeta. Ne, ona to drugčije zanima. Njoj drugarica koja je prošla u treći krug castinga za Qatar Airways je rekla da je tamo baš super. I da tako treba, i da to je, kako ti kažem, to je nešto što svako treba da doživi, tako treba živjeti, ako nemaš stan u Emiratima, crkni. Pa Maus Mak je naš sugrađanin. Ne znam. Evo ja sad googlam, učim, hoću da budem u toku. Ove, čekaj, izgleda je Maus Mak je DJ Novi Sad. Evo ima, ali... ima na SoundCloudu profil, inače tu su i njegovi hitovi, kao što su, recimo, ovaj... Skupo i bahato, ludo odrođenje, tako mislim, živi taj neki život na ivici. Dosta je kriminogen. Da li koristi sapun? Da li Maus Maki koristi sapun jer hemikalije i sapuna smanjuju kvalitet spermatozoida? Zapamti, zadrži ovu misao, sve da pročitam bar poruka. Okay. Ove, kaže, pi nemaju pojma, u stanu Moskvi 40% skuplje od stanu u Emiratima. Yes, ja, geopolitički kontekst, Gaddafi, Emirati, ovo je Balkan info materijal. No. Kaže, ulažem prigovor, ovo ne može biti hip-hop. Ove, kaže, boga mi sad gledam spot, ja bi im odmah kupio stan u Emiratima kad bi imao pare. Koliko košta stan u Emiratima? Pitam onako. Koliko je kvadrat stana nad hipotenuzom u Emiratima? Pa je vjerojatno skupo, ali kažem ti, ono nije neko mjesto kao gde bi želeo da imaš stan, ono kao. Znači, da kupim stan u Firenci, da ti kupim stan u Pragu. Stvarno neću budem posebna pahuljica. Ti kupim stan u Berlinu. Da, neću budem posebna pahuljica, ali meni stvarno se ne ide u Emirate. A što ti se ne ide u Emirate? Pa ne znam. Ne bi išao da vidiš lude emiratske noći. Pa ne, da mi kaže, ja vidi, na dva dana kupio sam ti kartu i ono ide, vidi. Pa išao bi u Emirate, kao što bi otišao i na Gorno Karabah, čisto, kad me već neko častio. A to kao da me pitaš, ono, u Emirate, pa pre toga bi stvarno išao. Ima toliko mesta koje bi morao vidjeti pre Emirata, slažem se, išao bi Emirati. To je novo najbolje. Njima je to, kako ti kažem, on to vidio u drugom spotu, znaš, prethodni taj neki tamo. Treba vidjeti, to je IDJ. Dobro, ne smo zboriti, istok ima neki na web stranici IDJ TV. Istok ima nešto mistično u sebi. Što ne želim da vidim nigdje. E, ali to je ono što privlači mlade devojke. Je, možda. Zar nije to jug?
to tačnije ju. Da nije to tačnije jug Afrike. Nima nešto u istoku. IDJTV ima taj spisak svih njihovih umetnika koji se vrte na IDJTV. To je za mene spisak po kom ću krenuti čim izbije neko ratno stanje ili, ili bude suspendovan zakon. Kaže ovako, parabeni u sapunima, kremama za sunčanje, kozmetici, lekovima, deterđentima smanjuju kvalitet spermatozoida. A upa, ne stavljam ja sve to na sebe. Znači, sapun, osim toga, sapun smanjuje kvalitet sperme. I obrnuto, to da znate. Znači, kad se sperma, u dušu pa krenete, da, nemojte po sapunu, jer smanjuje dosta kvalitet sapuna. Osim toga, naučnici tvrde da oni menjaju oblik spermatozoida i njihovu veličinu, čineći ih abnormalnim, što se povezuje kockaste sa neplodnošću. Mogu da napravim kockaste spermatozoide sapunom? Pa ne znam, zato što su kockasti sapuni u pitanju. Znači, koji sapun, ako koji sapun, zeleni babin tvrdi glicerinski? Nemam, samo ja sam ušao u 21. vek, palmolive. Ne koristiš više dove, palmolive. Palmolive. Samo koristim live. Neće. Naiv, nivej, kako se zove. Čekaj, nećeš da mi kažeš da nema više zelenog sapuna. Zbog, kako je zeleni, babski sapun je bio beo. Bio zelen. Babski sapun. Kocka, ona zelena glicerinska. A ne, ti misliš na Albusov glicerinski. Pa dobro, taj stoja. Taj spira greh, čovječ, taj ono, taj kad se operiš, ono. A da, ali kod njega stvoriti penu, moraš da dovedeš 10 ne, ljudi ne da se trljate. Penom, ali zato, ako si se ozračio, ako si bio, ono, zalivao betonom jezgru u Černobilu, s time ćeš se spasti. Operete, da, da, ali uzmeš dva komada, svako ujutro i uveče, na prazan stomak. On pere prljavu savest, čovječ, kakav je ono. Albusov peconijev. Kaže, oni menjaju DNK u spermi i ograničavaju brzinu spermatozoida. Da. Što ja ne znam da znaš da je u naseljenim oblastima 50 brzina. Da. 50 u oko. Što sve zajedno utiče na teškoće pri začeću. Spermatozoidi postaju slabije pokretni. Pa se, vidiš da je upravo Nikola Velimirović. Rekao, ne koristi sapun. Sapun izom žide njihovog oca đavla. Tako je. Sve, sve da bolesti. Uspori, da, da ubrza belu kugu kako i uspori crnu kugu. Sve bolesti savremenog sveta, uključujući, uključujući demokratiju, sapun i ostalo izmislili su židi i njihov oca đavla. Tako je. Kaže, inače, parabene ima svuda oko nas, piše Daily Mail. Vrlo je teško izbeći parabene jer su široko rasprostranjeni, ali možemo da pokušamo da smanjimo njihov utjecaj tako što nećemo prati ruke pre i posle, jela? Ove, i tako ćeš imati više spermatozoida, imaćeš afte, imaćeš bolesti ovaj prljavih ruku, a ćeš brate, gde god prsneš, tu mora biti. Tu će šuma nikada. Tu to je toka toka plodno, zato ćeš moći zemlju da oplodiš. Znači ako mislim bićeš kao zemlja ako izbegavaš sapun i posle nekog vremena zemlja će početi da te razume. Tako da ćeš moći ako ne koristiš sapun, moći ćeš jednostavno da mislim da radiš čuda. Moći goleti da pošumljavaš. Inače za jednim potrebe istraživanja sprovedena je analiza urina 315 muškaraca. Šta doktor urina nasapunio Moody's Grk je, ovaj, je radio ovo istraživanje. Da, da, tako da je sve, ovaj, on čovjek inače isprobavao na sebi prvo i stradao je. Čekaj, zašto su isprobavali urin? Kako se to... Potom je ispitana količina parabena u tim uzorcima. Rezultati su pokazali da prisutnost fekalija bila znatno povezana sa neplodnošću. Jedna vrsta parabena, multiparabena, pokazala je posebno štetnom za spermu i značajno uticala na njen kvalitet. Dakle, ja ti kažem, jako je važno i obrnuto. Kvalitet, sperma loše utiče na kvalitet sapuna. To su inače parabeni su široko rasprostranjeni konzervansi koji se koriste u kozmetičkoj i farmaceutskoj industriji. Kaže, utiče na sperma, ukus. Je li ono konzervansi? Pa nije. Sako ponestane kad ima li ih u neki... Može li se? Ako baš nekog jako voliš i želiš da mu ovaj... da mu ovaj lepšeš dan, zašto mu ne bi konzervirao i na taj drevni način. Naravno. Imaju ih u nekim lekovima, možda i konzerviraš vaše prijateljstvo ako otkrije. Imaju ih u nekim lekovima, pesticidima, plastici, deterđentima, hrani i igračkama. Dakle, nemojte to blizu penisa. Da, ni igračku, ni hranu, ni deterđent, ni plastiku. Kaže, znači, samo prirodno. Znaš koji su najpokretniji spermatozidi? Koji? Oni koji se otresu iz prsta. Samo neki od parabena su zabranjeni u Erotskoj uniji, ali su dozvoljeni u drugim delovima sveta, tako vam je. Ja sam čuo da što tiče novih, da je najveći problem kod novih, da ovo nije toliki problem, da je veći problem što su svi novi Tesan jeans. Ne, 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 to ma kakvi, to, to nema problema, evo vidi, ja nosim ceo život Tesan jeans, šta mi fali? Pantalone, znači, ispavljujem kao car. Nego, slušaj, šta je problem? Kažu da je problem što su svi antibakterijski, a postoje i dobre bakterije. I onda ti ako ubiješ sve bakterije, brate, da, ti kada pereš ruke sa tim antibakterijskim, ti u stvari ono napraviš sebi neku nenormalno čistu sredinu koja nije dobra. Pik floru beče probiješ. Da, da, da. Tako da to je, znaš da mi nekad kad ti ne radi stomak progutaš onaj probiotik Ivančić. Da, da, da. To u stvari taj probiotik su bakterije. Pa bakterije koje ti popravi. Sad malo ponovo vratiš populaciju. Ali malo me nervira što se koriste, kako rekao, znaš, ono, kad ovako neku vez pročitaš, tebi će ono neuk čovjek prestati da koristi sapun. Ili će prestati ovo drugo. Pa neće, teško da će, mislim da će prestati da koristi da nemojte, sapun. Da nemojte u zemlji u kojoj, kako bih rekao, da, ono... Mi se tek borimo da ljudi počnu sapun da koriste. Nemojte u zemlji u kojoj misle Nikolaja Velivirovića zaživela
baš dobro i više nego što smo što iko želeo. Ovaj nemojte tu ljudi, nekako izbegavajte ovakve dok lako ćemo se mi posle. Samo da mas malo masovnije krenemo da ga koristimo. I onda ćemo lako posle mu iznalaziti mane. Miles Kane? Miles Kane, nisam mane. Miles Kane. Broj jedan je bila Miles Kane. Da, da. Da a kaži. Što Miles Kane? Što ti je Kane? Ne, Miles Kane, aha. Ne treba jesti sapun. Dakle, sapun je za kupanje, pranje. Da, da, da. Kaži, stara. Kaži, zato pederi nemaju deci, oni se stalno peru tako sapunom. Jeste, da. Ali pazi, koji me ne bi čudilo da sutra na Balkan Info ili na tako nekom ono isprava istina srpskom narodu ili gej zavera sa vakcinom. Tako je. Kao, šta mislite, kao, mislite da je Vladika Nikola bez veze govorio da ne koristimo sapun? Sve pa, to mislim, imalo smisla, naravno. Vidiš ko najviše koristi sapun. Da. Treba bela koga danas. Bela koga i sapuna vreba. Mladene, smo spremni za tođe. Žu. Jet set. Jet set. Jet set. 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 Mladen, samo da jesi znaš za da si... jahta party. Kako ne, to ti etilna... kao afta party, samo bolje. Mladen, ne, konačno možemo da odahnemo. Da. Etilna prostitucija prešla na hrvatske jahte. Elitna, o, konačno. Adam Željka svoje stado ovaj, povela, svoje jato, da tako kaže, svoj vod. Zdravo, nisam u Crnoj Gori, gde su ne, otiš da su prešli na hrvatske jahte. Ništa, ne brini. Kaže, ma, za sad nije poznat identitet nove srpske madam koju čeka krivično gonjenje i teranje u Hrvatskoj. Inače, istraživanje pokazuje da profil devojka koja se bave prostitucijom, mlade su i siromašne. Zamisli. Jo, ne, ja sam baš mislio da su stare i bogate žene. Milijarderke koje jednostavno vole da na ne, jahtama nepoznatih ljudi da, zarađuju pare s lebac. Tijelom. Či, kao, uvijek svaki dan otkriju nešto novo. Ne, pa, nešto što me potpuno zabezekne. Da. E, boli huvo za sve kad smo kod jafti. Kaže ovako, Brena i Sanja Đorđević uživaju na jahti. Pevačice već mjesec dana plove Jadranom posjećujući Hrvatska ostrava i ludo se zabavljaju. Joj, da im ne smije da ne nalete na brod etilne prostitucije. Da, ne mogu naići. Znaš kako to zamišljam? Kao brod da, neki sa zastava gore, onako roze. Znaš koja je zastava? Roze. Leopard print. Može to je međunarodni prostitucioni simbol. Može biti. Roza zastava sa leopard printom. Da, ali tu, da li one čekaju da budu brod. Napadnute od drugih brodova ili one same napadaju. Jahta sa etilnom prostitucijom ima tu zastavu sa rozim leopard printom i napada poštene ove patrijarhalno vaspitane kulturne jeste. Brodove, porodične brodove, brodove tih skromnih ljudi koji imaju jahte. Lepa Brena i Sanja Đorđević glavne su mačke na hrvatskom Jadranu. Dve prijateljice se već mjesec dana nalaze na severnom delu Primorja, pa ako se već mjesec dana nalaze na severnom delu, neki neko izbavi odande. Da, ljudi su svako dnevno se viđaju, krstare i obilaze ostrva. Pa dobro, Brena je naš ono, oči su i more japansko, grudi Brena ima kuću u Novom Vinodolskom, tako beše? Ima. Jel u Novom Vinodolskom ona ili... ili, ili? Ima vinu u Novom Kućanskom. Kuće god, ali ima kuće vinu u Novom Kućedolskom. Ej, luksuzna jahta. Ima već mjesec, im je već mjesec dana druga kuća, a njoj su išli prvo do Venecije, naravno, stari nada se kupi džins. Pa mogu su zači, da se popije kako trsni su kola iz Pavišik Čaveći, u trsi u Veneciju, fancy. Gdje su provele dva dana. Pevačice uživaju u zajedničkim trenucima, odlično se zabavljaju, što pokazuju i slike. Na slikama su ukočene i smeju se. Prelepno, znači, prelepno. To je jako dobro, meni, znaš, ja sam ovog leta mlade nišao da vidim jahte. E, si išao gledati u jahte? U ovome, sveći kažem, u Primoštenu ima neki, kako se zove, neka Marina... Jahtošten. Marina Frapa. Fratucan. Umalo da se rekao Marina Fratucan. Marina Frapa se zove, to je neki aha. Fancy doksa, ono kao, pazi kad mogu preko dana komentno da naplaćaju ljudima ulaz da gledaju jahte. Pa bio sam ja u Crnoj Gori isto tako prošao jednom. U Porto Montenegro. Porto Montenegro, da. Mladene, koliko smo mislili ja sam peo Porto Montenegro, a nije to zato, Porto Montenegro zove tebe, zove mene. To služi da ti nabije komplekse. Ma kakvi? Znači, kao kad sam bio na nudističkoj plaži pa su mi nabili. Ja sam popio. Tako je pisao. Staj, gdje si ti nabili, žbunje? U Tanzaniji. Bio sam u Tanzaniji, sapreo se i pao. Kad sam bio u Tanzaniji na nudističkoj plaži, tamo su mi nabili jedne komplekse, ovdje u ovoj marini frapi druge. Su mi nabili druge komplekse, ja sam teško iskompleksiran, ja se vratio s letovanja. Ja ne znam, ja sam na tom Porto Montenegro popio kompleks vitamina C i šumeće tablete, pa za toliko sam imao. Stvari, pa, lažem, to sam ponao od kuće, a tamo sam imao za kiselu. Samo za vodu. Ja, mladene, da vidiš Sandra kako ti... Da ti viš kako ljudi ti u tim u ovim jaftama. Sede u jaftama i tako izgleda kao da mi je najdosadnije na svetu. Pa naravno je dosadno, treba da ploviš. Šetaš, nije jako šetaš ono baba i deda Nemci jako, u nekom najbolji jahti sede kao, da, kao moji baba tigar, i deda na verandi. Tigarjeva, ne, pazi, oni moraju doći kod nas. Oni su naše primorje, dali preko Paklenog otoka, dali da. Kako god, ali oni moraju doći. Plame nad Jadranom. Da, ali će, su pokušali i evo vratili a ispod spasići mašara im potapaju brod. Da ne padne u ruke nemačkim turistima. Prokleti nemački turisti, ovo je naše more.
moram da ti kažem da sam bio, da, znači, oni uspeli, nemački baba i deda, nemački turisti bogati, oni uspeli sve da naprave da izgleda grozno. Jeste, jeste. Znači, sede na jahti od, kako, bez pretirivanja 20, s pretirivanjem 30 metara, i sede na koji gledaju, sede na tom, kao delu okrenutom ka, ka molu, i tu, u toj tera, tom, kako se to zove, to, imaju tu, to sede tako i bukvalno niti se sede u tišini. Dobro, možda i gledaju stani, u mene koji ih obilazim to. Kao u zoološkom vrtu. Ali ti ne znaš to babo i dedu, ti ne znaš, možda su to možda su baš naši orgije pre toga ne, pa se odmaraju. Možda su to naši baba i deda koji su sa 5000 dinara greškom dospeli tu. Ne, to nema šanse. Mada tako izgledaju. 5000 dinara krenuli su u banju Junaković, i gledaju, a došli zabavljaju su na brod, se kao moji baba i deda. Dado Hitler. Pa otprilike zabavljaju se jednako kao moji baba i deda na na verandi ispred komarnika na Hopovu. Dok su sedeli, dok su bili živi. Zato što baba i deda su baba i deda gde god ih postaviš. Da, nevjerovatno. Nema tu, razumeš, znači, više. Znači, baba i deda sa milion evra su isti ko baba i deda sa 100 dinara. Znaš kad deda babi na, na jahti kaže, baba, hoćeš da vidiš jarbol, ona kaže, daj da vidim, on kaže, evo ti govdi. Vidi koliki je. Pa znaš, nema tu, šta si mislila, ništa. Da si znaš, nema tu, kako bi rekao, nestalo je to ta... Ne, stvarno, sam očekujem da baba ustane i kaže da ćeš da nam nasjećem lubenica. Pa to jeste. I ono kao, znaš, i to je to. Mm-hmm. Misliš, šta će da izvede kavijer, kada ono, otprilike, znaš, na kojde ti da udrobimo lebo, leko i da spavamo. Da moj drobe, babo ćeš drobe, šta ćemo za večeru? Tako da sam kažem drobe. Ti ovako, Sandra me, kad smo kod jahte, ostajemo u jahtama stalno. Ajde, ajde. Sandra Meličenko sinu dala ime jahto. Šalim se, Adrija, znaš da oni imaju neku najveću jahtu na površine da, Srbije, da. Koja plovi ona šest futbalskih i krade druge jahte. Se sjećaš kad je bilo neko, kad nam neko objašnjava koliko ima do od zemlje do mesta, pa neko rekao tipa ono koliko 56 opština Žagubica. Žagubica, tako nešto da. Bilo, ne? Sandra Maničenko i njen muž Andrej u aprilu su poslali roditelji po drugi put, bračni par privatnost strogo čuva od očiju javnosti, da. Pa su tako ruski milijarder i srpska manekenka sve detalje o sinu kao i njegovo ime uspješno krili čak 4 mjeseca. Sad je otkriveno da su sina nazvali Adrian da bi Andrejević Meličenko. Znaš zašto? Zato što žele da kad poraste napravi zid u Engleskom. Moguće, čuveni Adrianov zid. Oni su u njegovu čast, vratko ima, to, ima toliko para da može sad odi da se dogovori sa državom Britanijom da ga napravi. Da napravim zidu. Oni će u njegovu čast u septembru organizovati proslavu, u to će biti super. To granica za Škotsku bilo. To je granica sa Škotskom, engleski Škotski. To granica tada sa ovaj plemenima divljim. Pa kao da, dalje su ovi suhti maludaci, ne idite. A tada bi Sandra za rođenje trebalo da dobije još jedan skupoceni poklon od svog supruga. Biće, da. Šta će, šta kupiti ljudima koji sve imaju? To je veliko pitanje. Nošenje nešto, spinner. Pa nešto njima odneti, to je bacanje soli u more. Kada nema fidget spinner, nije stigla da isprati tu maniju. De, nije stigla. Veljko Kuzmančević se ofarbo. Da znaš čisto ako te neko pita. Onda ovako, Kori Udovički sa sobom svuda nosi ležaljku. E, njoj neće Crnogorci isčerivati ne, koliko? 5 čuo sam, evra. Čuo sam da Crne Gori zato što se ocijepilo od Srbije ležaljka milion evra. Ma ne, skupi je to istina? Zaista. Samo za Srbe. Samo za Srbe. Samo za Srbe. E, dok... Kori Udovički nosi sa sobom. Neće njoj Crnogorac istirati dinara iz džepa. Mm-hmm. Nataša se udaje krajem septembra, Goca ljubi muža na ulici. Mm-hmm. Goca, Tržan i Raša, oni su ovaj se ljube sina, na ulici. Sina, muža. Da, oni se ljube na dobro. Ulici. Dobro. Te sam nešto ti kužem. A čaj ljubio ćerku Zorice Brunclik, to da znaš. Kako ali ljubio imam, sam ljubio? Imam najveću vest koja je jako bilo. Ponovo bih jakala Popovića. Dara poziva ponovo direktora bih jakala Popove, Dragoljub Mićunović. Ne, ponovo bih jakala Popovića. Dara Bubamara, kaže, proziva direktora Granda na igrarije. Ima ta scena gde ovaj, znaš da, ga je, da je Brena jahala Popovića. Posto Marija... da je Dara to isto uradila. Pogledaj, ovo je baš fotka za tebe. Koja? Pogledaj fotka, ovo je prostakluk. Sve što želim u ovom i bilo kom drugom trenutku. Prostakluk, ono. To je to. Znači, ono, to bi otprilike bilo to. Dara Bubamara koja ono, ima tri glave. Znači, da, ono, da, tri glave za ovo. Tri glave za ovo. Znači, ima svoju glavu, ima još dve umjetne I, glave. Na... I Saša Popović koji je toliko nisko da ga zove Vardar. Bio je ovo Alarm sa Daškom i Mlađom za četvrtak. Stani, čekaj, nisam ti rekao da igra film Otkrčene trudnice u biskupima i da najavim samo nešto. Ovaj naši drugari iz Bečeja su nas zamolili da najavimo večeras počinje Kontrafest u Bečeju. Evo počinje. U Bašti pozorišna kluba traje do ovaj znači danas, sutra, subota. Ovaj zvezdini dobre svirke, karte više nego jeftine, ceo komplet ulazi za 600 dinara, možete gledati svašta. Shoplifter, deca loših muzičara, Overdrive, Gužvo 16 tercu, Bašta pozorišna kluba u Bečeju Kontrafest. Zezanje za skoro po džabe. Po super, ovo još jedna stvar vezana za Bečej, nju ćemo najavljivati od tamo naredne nedelje, a ovaj kako se zove? A dešava se u Beogradu. A dešava se u Beogradu, ali bend iz Bečeja, možda najvažnija, ima i drugi bend. O tom potom, ovo je sad bio mali teaser. Mi vas ljubimo tamo gdje sunce ne sija. Aj zdrav. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović.
ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček.